Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Nemanja Blagović, a sa nama je danas gospodin Miodrag Dražić, metafizičar koji se bavi etrom i njegovom upotrebom. Svoje revolucionarne poglede iznio je u knjizi Etarska fizika i anatomije kosmosa. Dobrodošli. Hvala, pozdrav Saša. Gospodine Dražiću, vi ste neko ko se bavi etrom, a to je element koji je izbačen iz periodnog sistema elemenata. Nama je takođe poznat Teslin princip, kosmos ispunjen etrom. Možete vam nešto više reći o etru i kako se on ispoljava? Prvo se zahvalim produkciji što me pozvala i mom prijatelju Aleksandru Heglu koji me preporučio kod vas. Eter je nekoliko vekova bio prisutan u nauci. S razlogom. Bez etra se ne može ništa objasniti. U neku ruku današnja nauka traži zamenu za etar i vidi ga u tamnoj materiji i tamnoj energiji. Znači, bez toga se ne može baš ništa suvislo konstruisati. Eter je posle nekoliko vekova izbačen iz nauke nakon niza ogleda naučničkog para Michaelsa Morley. To je bio u pitanju viktorijanski model etra. On je, nažalost, po mom mišljenju, bio pogrešno konstruisan, pogrešno zamišljen i praktično s pravom izbačen iz nauke. E sad, možemo objasniti i zašto. Eter je u ono vreme zamišljan kao izuzetno čvrsta, gusta i kompaktna substanca, sposobna da proizvodi veliki broj vibracija, bilione vibracija. Jer te frekvencije možemo zapaziti proučavajući, recimo, prirodu svetlosti. Onda je tom opisu pridodat nastavak koji kaže da je on istovremeno morao biti i izuzetno redak, mek i propustan. Propustan da bi mogao da propušta materijalne čestice i objekte. Ja sam došao do drugog nalaza. Etar je čvrsta, gusta i kompaktna substanca. I samo to, tu je kraj. I gde se on nalazi? Svugdje. Eter je beskonačan. Znači, u beskraju ne postoji ni jedan kubni milimetar prostora koji nije ispunjen etrom. Tom čvrstom, gustom i kompaktnom materijom. Osobina tog etera je da je on neprekidno mikrooscilira. On neprekidno vibrira velikim frekvencijama. Ne znam, neke procene idu da su to frekvencije 10 na 17 oscilacije u sekundi. To je za mene bila polazna tačka za razmišljanje. Znači, za razliku od teorije velikog praska, koja je mistična, ovdje se ukazalo realni izvor energije. Znači, ako mikrotalasi postoje, oni su, inače, otkriveni 1962. godine. Ljudi koji su otkrili mikrotalase dobili su kasnije Nobelovu nagradu i to otkriće je nazvano sveprisutno pozadinsko mikrotalasno zračenje. Ustanovljeno je da svaki delić ovog, ja ga zovem kontinuum, svemirskog kontinuuma, mikrooscilira. I da se te oscilacije šire ravnomerno u svim pravcima. To je realan izvor energije za ispoljavanje kosmosa i materijalnog sveta. Hoćete reći da zapravo materija nastaje od etra? Vibracijom etra? Da. Znači, vibriranje etra je pokretačka energija. E sad, šta se stvara vibriranjem? Vibracije se kroz kontinuum šire u talasima. Iz bezbroj tačaka kontinuuma izviru talasi,
i šire se u ovaj, rastućim nizovima koncentričnih sfera. A za gledalce koji nisu ovaj, upućeni, jedan misel, evo da ćemo izvesti, ovaj, bacit ćemo kamenčić jedan u, ovaj, u bure s vodom. I pojavit će se krugovi, koncentrični krugovi, i oni će se širiti, ovaj, mi možemo fotografisati te krugove i vidjeti da je njihov poredak uvijek isti, u poredak zlatnog preseka, da je ovaj, prečnik veće sfere, tačno 1,618 puta veći od susjednog manjeg prečnika. To je pravilo ovaj, po kome se širi, ovaj, šire talasi. Svaki delić kontinua je ispunjen tim izvirućim mikrotalasima. Mikrotalas je sve što postoji, osim kontinuuma. Kod izučavanja ovaj, univerzuma, ja sam krenuo obrnutom stranom. Nauka se bavi izučavanjem ovaj, čestica, još manjih čestica, i nekako se slažu te ovaj, kockice mozaika da bi se dobila čitava slika, a ja sam krenuo obrnutim putem. Ovaj, lako je primetiti da ovaj prostor ispunjen svešću. Znači, jednom univerzalnom inteligencijom, i ovaj, sad je samo pitanje ovaj, kakve uslove treba da ispunjava prostor da bi takva svest mogla da postoji. To je bio ovaj, motiv da razmišljam ovaj, tako na svoj način. Ovaj, čvrsti kontinuum je hardware sistema. Znači, on omogućava postojanje da, vibracije i, ovaj, i širenje talasa. Znači, vibracijama nastaju mikrotalasi. Mikrotalasi nekim svojim zakonima ovaj, u ispoljavanju ovaj, čine softver stvaranja ovog materijalnog sveta. A energija ovaj, mikrotalasa, ona je napajanje. I mi smo sad zaokružili ovaj, sve što nam je potrebno da bi ovaj, svest mogla da postoji. Kakvu ulogu svest ima u celom tom sistemu? Pa sad ćemo doći. Ima toliko ulogu što sve jeste svest. Vratit ćemo se na mikrotalas. On je ovaj, glavni igrač. Mikrotalas je izvor energije. Tako. Znači, energija, ovaj, sila kojom svaki novi izvirući talas gura ove talase ispred sebe, to je energija koja, ta oscilatorna energija koja stvara sa ovaj svet. Svaki taj mikrotalas je i informacija. Znači, kad ubacimo kamerčić u vodu, ti talasi, rastući nizovi tih sfernih talasa, ovaj, oni su u stvari informacije o događaju o kamerčiću. Na sličan način se ponaša i ovaj kontinuum, samo što ima mnogo sitnije oscilacije i save prepunti. Primetit ćemo, kad ubacimo kamenčić u vodu, da voda pamti ovaj, događaje. Pamti ga tako što ponavlja, neprekidno ponavlja ovaj, te talase u poretku zlatnog preseka. Ne ponavlja ga beskonačno dugo, zato što ovaj, ona nije savršen ovaj, medijum. Energija se gubi na ovaj, vazduh, dno, na okolni ovaj, prostor. Dok kontinuum ovaj, beskonačno dugo ponavlja svaku ikad ispoljenu informaciju. To je bitna razlika. Razlika između informacije i svesti je ta što svaka ikad ispoljena ovaj, informacija i dan danas vibrira. Jer kontinuum, ona je utisnuta u memoriju kontinuuma i on nastavlja da vibrira. Ovaj. Prema naše misli. Da. Sve, ne samo naše, nego bilionima godina unazad, mislim, ovaj, svaka misla vibrira i sada. Ja predlažem sada da objasnimo opet uz pomoć jednog mislanog eksperimenta, kako to moguće. Ubacit ćemo kamenčić u vodu i primetit ćemo one talase, kako se širi. Ubacit ćemo drugi kamenčić u vodu. E sad, primetit ćemo da ovaj, se talasi ne sudaraju međusobno.
nego da oni se preklapaju. Pravilno, ne menjaju svoju geometriju. Znači, oni nesmetano prolaze jedni kroz druge. Možemo baciti treći, četvrti kamenčić i uvijek će tu biti pravilni krugovi. To znači da sama voda kao medium može da ima beskonačno tih izvora informacija i svaka informacija će biti sve prisutna u bazenu. Jer informacija nije sadržana samo u jednom talasu. Znači, jedan talas, drugi, svaki naredni talas govori o toj informaciji. U kontinuumu, znači, nema prekida, nego jednom kad se pojavi vibracija, kontinuum vibrira tom vibracijom i neprekidno nadodaje nove. To je svest. Kad bi nekako trebali da definišemo šta je to svest, to bi moglo ovako da zvuči. Nauka se inače ne bavi mnogo objašnjavanjem svesti. Da svaki delić celine ima trenutnu informaciju o čitavoj celini i o svim ostalim delovima. Trenutno. Svemirski kontinuum je se prožimajući medijum. Se prožimajući znači da se informacije prolaze jedne kroz druge, znači bez ometanja. Mi kad istaknemo antenu, možemo stotine signala uhvatiti. Kad bi se ti signali međusobno dodirivali i remetili protok, ne bi bila moguća televizijska slika. Imamo sada jasnu sliku šta je to kontinuum. Znači, to je carstvo svesti. Carstvo apsolutne svesti, neispoljene svesti. Ili duha. To su, ajde, nekoliko izraza za jednu te istu stvar. I još četvrta akaša. Pojasnite malo, da kažem, razliku između te neispoljene svesti i univerzuma. Da li je to isti prostor ili jednostavno se prožiru među? Prostor je jedan, on je beskonačan. I čvrst je, gust i kompaktan. Time sve rečeno u prostoru. Znači, on ne može ni da se zakrivi, ni da ne znam šta. On znači čvrst, gust i kompaktan. A unutar takvog prostora javljaju se sada razne zakrivljenja unutar samog kretanja talasa. Apsolutna svest je upravo ono, po definiciji što smo rekli. Svaki taj događaj, svaki izvor tih mikrotalasa prostire se do u beskraj kontinuum. Gde god bi stavili neki merni aparat, zapliskivili bi ga svi talasi koji postoje. I svi koji su ikad postojili, zato što kontinuum neprekidno ponavlja svaku iskad ispoljenu vibraciju. Zbog toga kažemo apsolutna svest. Zato što ovaj prostor je svaki delić ovog prostora je ispunjen svešću o svemu. Je li to? Delimično jeste. Ali hajde da malo objasnimo šta je zapravo svemir. Ja razlikujem svemir od kosmosa. Svemir je kontinuum, beskonačni kontinuum, on je neispoljen. On je sav ispunjen mikrotalasima. Taman je, ne 100% taman. Tih je i ne 100% tih. Prostiranje mikrotalasa kroz kontinuum stvara trenje. Jer kontinuum je, kao što rekao smo, čvrsta, gusta i kompaktna substanca i ima veliku inertnost. Znači, protivi se kretanju. E sad, kad se mikrotalasi probijaju kroz to telo, kontinuuma, stvara se trenje. Trenje uzrokuje stvaranje toplote, zvuka, svetlosti. Neko je izračunao da to prostiranje mikrotalasa podiže temperaturu iznad apsolutne nule za neki 2,73 stepena Celzijusa. Takođe, svemir je ispunjen i zvukom. On se može čuti nekom specijalnom aparaturom kao šum svemira. Ispunjen je i to nevidljivom svetlošću. Ne možemo vidjeti zato što je ona minimalna. Sve što postoji, to jeste ta mreža mikrotalasa. Posle ćemo objasniti kako od tog jednog, znači, možemo se složiti sve jedno. Jedan kontinuum beskonačan i on je sav ispunjen mikrotalasima.
ispunjene informacijama i ispunjene svešću. Svijest je isto što i život. Mislim, nema nikakve razlike. Možemo reći da je kontinuum ispunjen, da je svemir ispunjen neispunjenim životom. To je početna tačka. Sada prelazimo na to kako od nekog dela svemira nastaje ovaj kosmos. Mikrotalasi imaju jednu osobinu, a to je težnja da dospeju u rezonanciju. Kad se to desi, onda dobiju nov kvalitet. Znači, određen broj mikrotalasa počne da vibrira rezonantno, kao jedan. Ja to poredim uvek sa četom vojnika. Znači, oni dok gaze mostom, kako koji, ništa se ne desava. Kad zagaze strojevim korakom kao jedan, onda se javlja taj udarni talas koji može srušiti ozbiljan most. Znači, ovdje se radi o tome da mikrotalas dođe u rezonanciju i onda imamo efekt kao da smo snop goli žica stavili pod napon. Dolazi do naglog skoka, javlja se ispoljena svetlost. Taj rezultujući talas tih mikrotalasa, to su nekrecijanski talasi, longitudinalni talasi ili skalarni talasi, ja ih zovem skalarni. Čuveni Teslini, skalarni talasi. Tesla je tako nazvao, pa ono nekako ispoštovanje prema njemu. Tesla je inače prvi napravio zavojnicu koja je mogu da registruje te talase i da primeti, da prati njih. I odlazne talase i da tako kažem, povratne. U tim povratnim talasima, u samoj reakciji kontinua na te udene talase, krije se tajna ispunjenog života. Znači, mi možemo objasniti sad uzroke nastanka svega ako znamo da postoje ti prvotni talasi. Znate, kako sam razumao, znači, talasi dolaze u rezonancu, kada pogađaju zajedničku rezonancu, ono dolazi do stvaranja, ali tako? Dolazi do stvaranja zbirnih talasa. Taj zbirni talas je isto se ispoljava u koncentričnim sferama, u rastićim nizovima, isto je poredak zlatnog preseka u pitanju. I ti talasi su osnova stvaranja ovog sveta. Kako? Kontinuum nije reagovao kad su bili u pitanju mikrotalasi. Jednostavno, oni su se probijali kroz telo kontinuuma, stvarali tu minimalnu toplotu, zvuk i svetlost. Ali sad su bili udarni talasi i kontinuum reagovao silom reakcije i stvarao kontratalase. Ti kontratalasi izgledaju, ajde opet ćemo napraviti nešto slikovito, opet jedno bure svodemo i ubacimo kamenčiće i ubacimo recimo komadeć stiropora u središte. Pojavit će se talasi koji će taj stiropor pomerati prema ivici bureta. Onda će se talasi od ivice bureta odbijati prema središtu. I oni će vrlo brzo taj komadeć stiropora vratiti u sam centar. To nas navodi ideje da su povratni talasi moćniji od odlaznih. U tome jeste stvar. U toj razlici se krije tajna ispaljenog života. Tu energiju mi koristimo za sobstveno ispaljavanje. Pošto ja logičar, ja nijednu oblast ne završim dok ne nađem logično objašnjenje. Zašto se ti povratni talasi moćniji od odlaznih talasa? Svaka sfera, svaka ta rastuća sfera nosi sobom određenu energiju. Kad je ta površina veća, onda je manja gustina energije po jedinici površine. Tako, logično. Znači, što je talas dalje, to je manja napetost u samoj sferi. Kad se talasi vraćaju, onda na sve manje i manje površine nalaže se iste energije. I onda u središtu dolazi do prave super eksplozije. E sad, ko je držao ikada lupu i dovodi sunčeve zrake u fokus, taj zna šta znači energija talasa u fokusu. Da li je tako nastao univerzum? Da li je to Big Bang? Da li to uopšte postoji? Evo da se vratimo na sam početak. Ne,
Big Bang je priča o tome da je čitav kosmos nastao u jednom. Ne. Ovako nastaje osnovna čestica. Ne, znači, tako nastaje proton. Time te o tom. Da se malo ostanemo na veliki prasak. Što da ne? Evo, to je bilo pitanje. Da. On je potpuno nelogičan, zato što je njegov prvo, posle prve rečenice, ja više nisam hteo da uložim mnogo napora, da razumem. Kaže, pretpostavka da se dogodi neki mističan prasak. Prasak, sama eksplozija, možete ukucati u Wikipediji, mislim, objašnjenje da je to gotovo trenutna promjena stanja. Da bi se dogodila trenutna promjena stanja, mora da postoji materija. Materija nije postala. Da. Mora da postoji nešto što ima težnju da se širi i nešto što tome suprotstavlja. Recimo, primjer, topa vazduh i balon. I do eksplozije dolazi kad taj aktivni princip savlada otpornu moć pasivnog principa i pukne zid balona i desi se eksplozija. Znači, nema šanse da postoji mistična eksplozija. Ničega u potpuno praznom prostoru. Tako da to je, što se mene tiče, sva priča o velikom prasku bi mogla da se završiti. Kako je nastao univerzum? Stigli smo do protona. Da. Kako idemo dalje? Stigli smo dotle, objasnit ćemo prvo nešto više o protonu, da se ne bismo vraćali na to. Znači, kad se stvori izvor energije, ja ću govoriti skalarne energije, znači to je ona energija, rezonujući talas, ona zbirna energija. Primetit ćemo samo da nastankom skalarnog talasa nisu prestali da postoje mikrotalasi. Znači, oni samo zajedničkim vibriranjem daju skalarni talas. Skalarni talas je privremena tvorevina. Zbog toga je ovaj materijalni svet privremen. On je na neki način programiran da izguru evolutivne cikluse do kraja i da se uruši. Objasnit ćemo sad možda nešto što je najvažnije za razumevanje univerzuma. A to je, to su ti kontratalasi. Kontratalasi koji se završavaju u fokusu čine jezgro nečega. Jezgro ispoljenog života. Istručnjaci su često govorili o tao principu kao glavnom graditelju kosmosa i bili su u pravu. Aktivan i pasivan princip mogu postojati samo kad postoji medijum koji silom reakcije stvara kontratalase. Energija izvirućih talasa je aktivan princip, ona teži da udalji stvari od centra, a njoj se suprotstavljaju kontratalasi koji teži da ispoljeno kretanje vrate u centar i oni se sustiču u samom centru. Mi sad znamo kakav je to efekt. Znači, to je ogroman i skok i toplotni i svetlosni i svakako drugačiji. Sad ćemo objasniti princip hermetizma. Na određenom odsvajanju od centra, kontratalasi uspevaju da za trenutak zaustave širenje tih talasa i da ih nateraju na kružno kretanje. Znači, sfera raste od određene udaljenosti od centra i odjednom ne može dalje da se širi i ona napravi krug. Govorimo i o galaksijama i o svemiru. Ovo je model, univerzalni model koji objašnjava sve. I naša galaksija i... Sve na isti način. Znači, galaksija funkcioniše potpuno identično kao proton, ali potpuno. I kao i mi ostalo. I mi na taj način funkcioniše. Doći ćemo do toga. E sad, to kruženje, ta sfera napravi jedan krug, umeđu vremenu stiže pojačanje iz središta. Znači, tu stalno izviru talasi. I ona probije tu barijeru i nastavlja talasi da se šire. I svaki novi taj talas koji izvire, on naleti na isti problem, napravi krug i on nastavlja. E, to kruženje skalarnih talasa je orbita. Orbita protona. Planeta, galaksije, svega. Da. Naša orbita je u stvari isto to
Znači, jedna ovaj, kruženje tih skalarnih talasa ovaj, i orbita čini ovaj prostor na Zemlji i uopšte prostor bilo kog elementa ovaj, hermetički, na neki način odvojenim od ostataka kosmosa, daje individualnost ovaj, postojanja tom, ovaj, da. Sad smo rešili ovaj, kako nastaje telo protona. To nije kraj priče o protonu, završit ćemo je ovaj, time kako nastaje magnetni talas. Jer i one ispunjavaju čitav prostor. E, kruženje tih ovaj, skalarnih talasa u blizini ose, sad se radi o kruženju oko ose, ovaj, stvara indukciju. Skalarni talasi se razmiču i uvlače u sebe vertikalni stup okolnih mikrotalasa. Toga imamo u prigledu svude. Kad izvučemo čep iz skade, on će se obavezno uvrtlužiti i ovaj, uvući u sebe vertikalni stup ovaj, vazduha. Znači, uvući će u svoje vrtlažno kretanje ovaj, okolne mikrotalase i one će se kretati duž ovaj, ose i duž višeslovnih meridijana. To je praktično... To kod atmosfera Zemlje. Kao magnetno polje Zemlje. Da, da, da. To jeste. Da. U stvari, suština magnetnog polja jeste, jesu tokovi, usmereni tokovi mikrotalasa. Koji se kreću? Duž ose, kreću se ovaj, torziona. Zbog vrtloga. Znači, Zemlja isto izgleda kao jabuka. Ona mora biti šuplja i ovaj, na polovima i kroz središte. Znači, slažete se sa tom aksiomom da je zapravo Zemlja šuplja na polovima i da su unutra nalazi neka vrsta... Normalno, da. I ono još šupljina, sad ćem, Zemlja i čakre, pa pričat ćemo i o tome. No, vratit ćemo se kada se nastavite. Da. E, sad smo kompletirali priču. Ovaj, proton ima svoje materijalno telo, materijalno stavljam pod znacima navoda. Zbog toga što jedina prava materija jeste materija kontinuuma. Nju ne možemo eksperimentalno dokazivati, ne možemo je okrnjiti pa izmeriti koliko je teška. I, no. Ja ću samo dodati da se neki ljudi bavili tim ovaj, pitanje. Sam Tesla ovaj, govorio da se može ovaj, izračunati ovaj, gustina metra ovaj, upoređenjem ispoljavanja svetlosti i zvuka. I neki ljudi se to uradili i ta gustina ovaj, etra mogla bi iznositi preko 1000 tona po kubnom metru. Treba shvatiti koliko je ta ovaj, velika gustina i čvrstoća i kompaktnost. Ali to je logično, jer jedino toliko gusto, čvrsto i kompaktno ovaj, substanca može da stvori bilione oscilacija koje se ispoljavaju, recimo, kroz svetlost. Jedino tako. Koliko sam razumio, znači mi svi postojimo u etru, znači vazduh je zapravo... Da. Etar je nešto kao vazduh, je li tako? Ne, ne, ne. Čvrsta, gusta i kompaktna. A mi smo znači vazduh u etru. Nema vazduh u etru. Vazduh se sastoji iz čestica, ne? Da. Mi tek sad dolazimo do toga šta su čestice. Čestice su signali samo, ne postoji ništa ovo što ne može da prođe kroz taj čvrsti, gusti i kompaktni kontinuum. Došli smo do toga što je to proton. Ajde sad da vidimo ovaj, kako od tog protona nastaje atom. Znači, ovde je izvor energije koji je... Čita ovaj prostor je ispunjen tom fantastičnom energijom. Sad, teško je zamisliti da u jednoj sekundi može da ovaj, izvire stotinu bilijardi ovaj, oscilacije tih ovaj, sfera. Talas. Sfere talasa. A upravo to se dešava. To je fantastična energija. Jedino takva energija moćna, jedino tako moćna inertnost ovaj, kontinuuma mogu da stvore čestice. Znači, ovaj, obim protona, on je standard. Kontinuum je u svim delovima jednak, ponaša se isto. Znači, sa istom inertnošću on će stvoriti iste dimenzije protona. Inače, mi ne bi nikako mogli da objasnimo standardizaciju. Ko je stvorio protona, a kako je sad nastalo 10 na 100, ne znam ni ja koliko ovaj protona, mislim, koji ih je tako dizajnirao, ne znam šta, to je sad ovaj, potpuno neobjašnjivo. Znači, ovo je jedino logično da oni nastaju zbog toga što postoji konstantna ovaj, osobina etra da ovaj, se ponaša na predvidljiv način. Dobili smo proton. Proton je sada po svojoj strukturi zvezda repatica koja juri svoj rep. Znači, moćna energija, nuklearna energija, ovaj, kruži
u okviru ovaj, stabilne orbite. Kad smo već sve objasnit ćemo i ovaj, do kraja kako se ponaša orbita. Kaže se u principu da je ovaj svijet nastaje borbom, dualnom borbom dva međusobno suprotstavljena principa, dva komplementarna međusobno suprotstavljena se principa. I njihovom njihovim neprekidnim dinamičkim uravnotežavanjem. Mi sada imamo jednu orbitu koju je ovaj, su formirali talasi i kontratalasi sa tom borbom. Međutim, ta orbita nije stalna. Ona, ovaj, talasi iz centra ovaj, malo potisnu ove kontratalase, pa se ta orbita naduva, pa onda kontratalasi idu u kontraofanzivu, pa oni malo ovaj, stisnu. Znači, to je nešto što pulsira, ali u okvirima je stabilne orbite. E, to pulsiranje će nam posle objasniti ovaj, ritmičku prirodu svega. Postojanje dana i noći, leta i zime, ne znam, java i svega. E, sad smo dobili kompletnu sliku o protonu. Idemo dalje. Taj proton vibrira svojom nekom sad ovaj, vibracijom. I talasi se, njegovi skalarni talasi se šire ovaj, okolnim prostorom. Koji svojim inertnošću ovaj, opet stvara kontratalase i onda dolazimo do nove, praktično do nove orbite. Ta nova orbita se zove atom. Znači, od protona tako nastaje atom. Ovaj, atom ima sve isto što je proton. Isto ima ovaj, magnetno polje i ovaj, sve što smo rekli. Da pojednostavimo. Sad, od jednog atoma, kako bi nastao molekul, već je jasno. Znači, atom vibrira, šalje svoje ovaj, vibracije u okolni prostor, okolni prostor se protivi tome, dolazi do borbe aktivnog i pasivnog principa, do rotiranja i do stvaranja ovaj, nove orbite, to je molekul. Znači, molekul, jedinjenje, i to je nama ispuno za ovaj materijalni svet. To je priča o materijalnom svetu. Znači, materijalni svet se sastoji od tokova skalarnih talasa. Oni ga svojim tokovima čine. Praktično, ovaj, sve je trodimenzionalni crtani film. Sve što postoji. Znači, prava materija je materija kontinuuma, bez nje nema ništa, ničega. Kao što na televiziji ne možemo da gledamo ovaj, slike bez crnog, tamnog, ovaj, nepokrenog ekrana. E, svemir je taj tamni, nepokretni ekran na kome se sve odvija. A sve što postoji u njemu je samo je igra talasa, igra ovaj, signala, igra ovaj, da, obličija i ovaj, tako da. To je ovaj, priča o stvaranju šarenila ovog sveta. Samo bih napomenuo da se zna da su i svetlost, i zvuk, i sve što postoji je sve prisutno. Znači, nema stvaranja svetlosti. Svetlo se samo negde, ono, dospe u rezonanciju, pa bljesne i ovaj, ispolje se. Gde se stvori izvor skalarnih talasa, tu se stvori i materija. Automatski. Znači, po određenom automatizmu se ovaj, dešava ovaj, stvaranje protona. E sad, bilo bi presporo da tako jedan po jedan se proton stvara. E sad, dok ne dođemo do stabilne orbite, tu ima dosta trenja, da tako kažem, ovaj, to rotirajuće klupko u odnosu na nepokretni ostali prostor, i tu iskaču iskre kao kad sečemo brusilicom ili onim kamenom. Od svake te nove iskre nastaje novi izvor skalarnih talasa i nova. Ovaj. Znači, jedna iskra izaziva ovaj, multipliciranje fantastičnom brzinom. Ovaj, na taj način u kosmosu se stvarno stvara materija. Samo da, tako možda objasnimo, možda rast ljudi, biljaka i svega. Da, sve se može objasniti. Hoćemo sad preskočiti malo pa pričati o Zemlji. Isto to znači što smo pričali sada o materiji, ovaj, vratit ćemo se. Da. Ovaj, jednostavno da ljudima bude ovaj, jasnije kad ovaj, pričamo o Zemlji, a ne ovaj, o protonima, mislim. Ovaj. Dakle, Zemlja ima svoje skalarne talase.
svoje one. Život je u kosmosu strukturiran holografski. E sad, šta to znači? Holografski i hijerarhijski je uređeno. Postoje jezgra, postoje atomi, postoje molekuli. Oni su u takvom odnosu da su jedno u drugom. Kao one babuške ruske. Zemlja unutar sebe ima mnogo života, da tako kažem. Života u životu, biće u biću. Isto je zemlja živo biće kao i mi, kao i naše ćelije, organi, ne znam, molekuli, atomi. Njeni skalni talasi odlaze od zemlje. Okolni prostor stvara kontratalase i, rekli smo, nastaje zemljena orbita. Ona je višeslojna. Znači, nije samo jedna orbita, nego ima ih više. Sve su slabije i slabije. U jednoj od tih orbita možda i mesec kruži sad. Tako možemo objasniti zašto mesec baš kruži, zašto ne ide nekim četvrtastim putanjama. Rekao sam da je ključ razumevanja taj povratni talas. Šta nas drži pritisnute, priljubljene za površinu zemlje? Navodno gravitacija. Da. Drži nas neka sila, ali ta sila nije privlačne prirode, jer ja mislim da u kosmosu ne postoji nigde. Ni privlačne sile, ni privlačna polja. Svugde u pitanju igra talasa i kontratalasa. Znači igra yin i yanga. Jer yin i yang, to nije borba suprotnosti i pritiska i privlačnih sila, nego pritiska i kontrapritiska. Znači, aktivan princip iz centra i pasivan princip. Da li se tako stvara gravitacija? Tako se stvara sila koja nas gura prema središtu. Sad možemo zvati kako god hoćemo. Pa da li postoji gravitacija u onom obliku koji mi to smatramo? Ne, postoji, efekat je dokazan milion puta, ali pitanje sada naše gledanje na stvari, da li nas gura nešto ka središtu ili nas privlači iz središta, to je razlika. Znači, postoji ta sila koja nas gura, po meni. Ne postoji privlačna sila, nego gura je nas kontratalasi. Šta drži mora i okeane? Isto to. Znači da ti nije tih kontratalasa koji neprekidno gurkaju mora i okeane, oni bi se ili razleteli ili bi se urušili. Zapravo, mi ovdje govorimo o suprotnom smeru gravitacije. Yes. Sira koja gura, a ne da odbija kako mi... I samo razmišljanje o gravitaciji mene je dovelo do paradoksa. Recimo sad da neka ptica leti 3 metra iznad zemlje. Na nju utiče gravitacija. Ako se kaže da gravitacija deluje iz centra, i da deluje kao centrum, znači da ono uopšte ne napušta centar. Znači da bi gravitacija mogla da stigne pticu i da je uvuče u sebe, ona mora da izađe izvan okvira zemlje, znači mora da se kreće suprotno pravcu. Onda i po tome ispada da je to kretanje u dva smera. Ta razlika u pritisku i kontrapritisku, ona definiše položaj nivoa okeana i mora. Zemlja je definitivno sunđerasta. Šta to znači? Sunđerasta, ona je voda propusna. A zašto se onda voda zadržava na površini? Upravo to sad i došli smo do toga. Postoje neka objašnjenja da je to voda nepropusna, da postoje neke ploče i ne znam šta, ali to ne drži vodu, ploče su pucale, ne? Okeani su se razdvajali. Tako voda ne je i suri. Da, prosim, da. To znači da ne postoji nivo mora i okeana, nije rezultat samo jedne sile privlačne. Znači mora postojiti i kontrapritisak i da razlika u tom pritisku i kontrapritisku drži nivo. Da voda ne bi surla unutra zemlje. Jer mi sad možemo otvoriti ogromnu rupu na dnu okeana, voda će staviti tamo da jeste. Gde nju taj kontrapritisak održava. Pritisak u zemlji je fantastično jak. Sad, ako ja jednom lupom od 10 cm mogu sam da upalim drvo, možemo zamisliti sad jedno sferno ogledalo, šta je znam, sa mnogo stotina kilometara prečnika, kakav ono fokus baca u središtu zemlje. Tu se stvara ogroman pritisak i sad smo došli do onog objašnjenja zašto
trava raste. Taj višak, rekli smo da ovaj, supa, ti ovaj, kontratalasi su moćni od ovaj, odlaznih talasa, taj višak energije zemlja koristi za sopstveno ispoljavanje. Znači, prvo za zagrevanje tla. Da nije zemljenog jezgra, ovaj, zemlja bi se za nedelju dana pretvorila u ledenu kocku. Jako se slabašni sunčevi zraci da greju zemlju, da nažudu da ovaj, održavaju ovaj, usijenim jezgra. Dok smo sad stigli. Do jezgra koji sijava i da, greje da. Celu planetu zemlju. E, znači, imamo talase i kontratalase. Ti kontratalase, talasi iz jezgra, oni neprekidno guraju sve ka površini zemlje. Ogromna toplota topi minerale, stvara od njih naftu, gas i usijenu lavu i pod pritiskom ih gura ka površini. Koliko sve reke iziru maltene na vrhovima planina, mislim, znači potrebno je jak pritisak da ih izgura tamo, a to kruženje ne bi ovaj, moglo postojati ovaj, ti silni vodopadi da nije to pritiska ovaj, iz jezgra. Zašto trava raste? Skalani talasi koji iz jezgra idu ka površini teraju da ovaj, ide ka gore. Da li to znači da to jezgro zapravo sijava neku energiju koja je zapravo... Životnu energiju. Da. To je, ta energija, rekao sam, da zagreva ovaj, kopno, zagreva mora, zagreva atmosferu. Sunčeva energija također zagreva, ali ono samo, praktično samo dogreva atmosferu. Ovaj, ne znam koliko to može biti razlika između dana i noći. To je uloga ovaj, sunčevih zraka. Inače, ja smatram da sva klima... zavisi od jezgra. Da se ima jedno interesantno pitanje, to je da je Tesla rekao da je, čini mi se, da je zemlja kondenzator velikih razmjera. Da li zapravo govorimo o tome? Šta je time misliš? Tačno tome. Znači, ti ovaj, kontratalasi se sustiču u jezgru i ovaj, neprekidno ga pune ovaj, energiju. Znači, sva energija koju zemlja ispoljava, oni će se vratiti umnogostručeno. I plus energija iz kosmosa ovaj, koji naiđe na sferu, ona će biti ovaj, distribuirana u centar. Osim toga, magnetno polje zemljeno ovaj, također skuplja te vibracije iz okolnog kosmosa i provodi ih u središte zemlje ovaj, putem magnetnog polja. Znači, zemlja je ekspresionac. A zašto ste rekli da je zemlja zapravo neki živ organizam? Kako to možemo dokazati? Šta to znači? Pa zato što je sve živo. Osnovna jedinica svega je mikrotalas, a on je život. Jer definicija života je kretanje. Znači, sve je u kretanju. Sve je živo. Jedino što možemo da razlikamo je neispoljeni život, znači, nema oblik, nema obličja. I ispoljeni život. I nema stvaranja. Znači, sve se samo ispoljava. Iz nevidljivog odlazi u vidljivo stanje i vraća se u nevidljivo. Sve da li bi zemlja imala možda neku svest? Ima sve, kako nema. Majka zemlje. Da. I u njenoj svesti sadržene su i sve naše svesti. I svih naših, i svih biljaka, i svih životinja, i reke, i planina. I ovaj. Da li je možda majka ljuta na nas? Da li tako nastaje u katastrofi? Ne. Ovaj, katastrofe nastaju kao rezultat jednog prirodnog ovaj, ciklusa. I sve pulsira. Sve ima rok trajanja. Zemlja ima svoje cikluse kada ovaj, se prepuni energijom. Kad se ti putevi lave, recimo, zaguše. Jer svako ovaj, izbijanje ovaj, lave stvara, ovaj, kad se osuši, stvara zadebljanja i ovaj, delom se ovaj, ti putevi zatvaraju. Pa lava mora da probije nove puteve sebi. Kad lava probije nove puteve, onda se dešavaju potresi. Snažni potresi. To su zemljotresi. Da. Uzrok zemljotresa je taj. Naime, ovaj, mi imamo arterije ovaj, koje se zakršavaju, zemlje imate svoje puteve koje takođe ovaj,
postaju manje, manje propusni. Zemlja praktično starije, boluje od skleroze, od čega još. I ajde, na nekih 15.000 godina ono se resetuje. Šta to znači? Evo, ajde, objasnite nam bukvalno od samog početka. Kako nastaju klimatske promene, katastrofe i tako dalje? Klimatske promene, rekao sam, zavise od zemljenog jezgra, od čakri. Nismo objasnili šta su to čakre. Pošto je proton živo biće, on mora imati čakru. I atom i molekulu. Došli smo do toga da u blizini ose, kruženjem skalni talas u blizini ose, se stvara indukcija i dolazi do uvlačenja mikrotalasa i stvaranja magnetnog polja. To kretanje talasa je kružno. Znači, kreću se talasi i kontratalasi i plus toga mikrotalasi. Sad imamo jedno torazijano kretanje. To znači da se kroz osu zemlje ili bilo kog elementa vrši torazijano kretanje talasa, kontratalasa i mikrotalasa. Skalarni talasi su ajde, električna priroda, a mikrotalasi magnetna priroda. Dok su u zemlji, govorimo o elektromagnetnim talasima. Kad mikrotalasi napuste površinu zemlje, onda su oni samo magnetni talasi. Evo, to me podsjeća inače na auru čoveka. Navodno, naučnici su snimili auru čoveka i on u principu izgleda kao jabuka. Kao neka božanska energija se spušta na teme, a aura zapravo ide okolo. Da. To je upravo to što se objasni. Znači, potpuno isto izgleda i zemljina aura. Sve je isto. Sad ta zvonasta tvorevina, to je čakra. A osovina, to je kundalini. Zapravo tok energije. Tok energije, da. E sad, i mi, i zemlja, i proton, verovatno, imamo dosta tih čakri koje su upravne na ovu glavu čarku. Pa šta su one za? Pa isto energetske vrtlaze. Čemu služi? Po održavanju života. Mislim, u tu tajnu nisam zašao zašto se stvaraju sve ostale čakre. Za ovu postoji logično objašnjenje. Krali smo da baš njamo čakre i uvezano za našu zemlju. Da. Govorili smo o tome zašto dolazi do kataklizme i kako nastaje. Inače, vratit ću se malo nazad, recimo, možemo vidjeti satelitske snimke, recimo, pred nastanak neke uluje, ne znam šta, vidi se tačno neke spiralne forme oblaka. Spiralne forme oblaka formiraju upravo te nevidljive čakre. Te nevidljive čakre upravljaju, po mojem mišljenju, i plimom i osekom. Znači, more i okeani se neprekidno i u kružnom kretanju. Tako da, mi kad smo na nekom užem lokalitetu, ne možemo vidjeti uzrok tog. Možda bi satelitski snimak mogao da ustanovi to. Ali uzrok tih plime i oseke, tih talasa, definitivno jeste to. Dolazi iz unutrašnosti zemlje, od tih čakri. Idemo dalje sad na uzroke kataklizme. Možemo da zamislimo da se sad nalazimo na kraju tog perioda, da je zemlja već jako pod naponom. To znači dolazi do... Kako to znamo? Imamo neke dokaze da smo sad baš mi pred krajem tog ciklusa? Pa ja ne kažem da smo pred krajem. Po meni, recimo, ima još par hiljada godina. To je super. Da. Znači, kad se zaguše ti puteve, kad se zakrče, dolazi do zagrevanja, što je normalno. Jer dolazi do akumulacije i toplote, lava ne može da izbija više tako lako kako je izbila nekada, traži sebi nove puteve, stvaraju se velika jezgra lave, stvaraju se supervulkani. E sad,
U tom jednom ključnom momentu kada zemlja više ne može da se odupire tom pritisku iz jezgra, on jednostavno se eksplodira. Znači, niz tih supervulkana proradi, izlisti skoro sva lava, možda i sva, koja se nalaze u zemlji. Dolazi do potresa takvih da čitavi gradovi propadaju, da se razmiče zemlja, da dolazi do fantastičnog pražnjenja, milijarde munja, svake sekunde izbija. I od pritiska iz zemlje, čitavo brdo lete u vazduh. To je snažan pritisak, moćan je. I čak ima ugledan primjer kako se to dešava. 1980. godine u državi Washington desila se slična stvar. Na užem lokalitetu. Brdo Sveta Jelena je bila zahvaćena zemljotresom, moćan, strašnim zemljotresom. Onda se gornjih 400 metara brda podiglo i survalo iz padinu. Prokuljala je lava, čitav kraj je bio pod lavom. Brdo se strmoglavilo u jezero i trenutno podiglo vodu 260 metara visine. Tu su onda sa treskom padali i ovo zemlja i postoje snimci na internetu, to je 1980, ljudi su imali kamere, vidi se sve kako je, kako se sve događalo. Šta se onda desilo? Lava se izlila, od gore je ta zemljana masa, mokra, padala. Spoj vrelog i hladnog doveo do stvaranja pukotina. I pazite, za samo 6 minuta stvorio se kanjon koji jako liči na kanjon Kolorada. I naučnici, geolozi bi se mogli zakleti da je potrebno 500 miliona godina, recimo, da se to forme. A to je nastalo za 6 minuta. Na sličan način dešava se i u vreme kataklizme. Znači, čitavo brdo lete u vazduh, toliko je moćna ta energija. I one se strmoglavljaju u mora i okeane, jezera. I tu se stvaraju talasi isto od 500-600 hiljada metara. Tu se krije objašnjenje otkud na vrhu brda, recimo, tragovi morskog života. A ima takvih. Da li ih je možda talas donao ili su se te planine izdigle u toku tih kataklizmi? Pa dešava se i da se planine izdiglo, a dešava se i od toga da ih je zapljusnuo talas od tog treska od padanja. Imamo slučaj u Andama da su ogromni blokovi po 100 tona zapravo razbacani po celoj jednoj ravnici i po planinama. Našto se baš pitali koja je to kataklizma zadesila te drevne Inke, da im je toliko razbucala te gradove da je na sve strane. I onda su oni posle kompjuterski pokušavali da slože te blokove i onda su zapravo uspeli neku veliku, da kažem, konstrukciju zgradu, šta god građevine su napravili, ali ti građevni blokovi su rasuti po nekom ogromnom prostoru, tako da nešto ih je strašno zadesilo. I sad je pitanje, ko preživi to? Ko može preživi tu kataklizmu? Da li je to zapravo objašnjenje za kraj civilizacije Atlantide? Šta mislite o tom Atlantidi, da li ona postojala, da li se, kad se to desilo? Pa ajde, verujem u tu priču da je bilo najmanje 5 tih kataklizmi. I to znači da je 6 civilizacija se izređalo. Jednostavno, nisam samo dovršio opis kataklizme, onda će biti jasnije mnogo. Od tog pritiska iz jezgra, pošto je zemlja sunđirasta, nivo mora i okeana se podigne desetine, možda i stotinu metara. To je potop. I on traje dok se pritisak iz jezgra ne istutnije. Kad se pritisak istutnije, mora se i okeani se povlače, ali više se ne povlače na isti nivo na kojem su bili, nego niže. Niže zbog toga što je prethodni nivo bio rezultanta, ravnoteža između pritiska i kontrapritiska. Znači, pošto nema pritiska, mora se spuštaju niže i sad se pojavljaju tu plodne ravnice kao što je Panonsko more i mnoga druga. Iza toga sledi ledeno doba. Zašto?
Zato što je zemlja ostala bez centralnog grejanja. Znači, nema grejanja iz jezgra, ovaj, i ova zemlja ne može da se odupre temperaturama od minus 200 i, šta je znam, 60-70 stepeni. I to se od roku od odmah napravi ledena grudva. Sad, po nekim opisima, na ekvatoru je ta debljina leda oko 600 metara, a na polu ima čak i kilometar. Da li govorimo o cijeloj zemlji koja je... O cijeloj zemlji, da. Ona se pretvara... Kako su životinje preživali? Pa ispod zemlje. Znači, ko je našao sklonište u pećinama, u utrobi zemlje, taj je preživeo. Pričat će mi o tome. Da. Te smo stali u prethodne. Kod ledenog doba, stvaranje ledenog doba. Da. Znači, došlo je do ledenog doba i sad zemlja nastavlja da se puni energijom. Onda se neprekidno na isti način puni energijom. I sad taj led se topi, prođe možda 1000 godina i se ponovo ne pojave kopno. I onda počne sve iz početka. A za to vreme civilizacija žive ispod zemlje. Žive u tim šupljinama za koje ja verujem da postoje. Prirodno je da postoje mnoge šupljine. Prirodno je da ljudi mogu ispod piramida da žive beskonačno dugo u onim hodnicima. Imamo nekih mega građevina koje ne možemo da rastumačimo. Čitava je zemlja prekrivena tim mega građevinama. Recimo, grad Napulj, samo što je otkriveno, 65% njegove površine je na tim mega građevinama. Hodnicima, nekim bodajima, prostorima, više niko ne zna čemu to služi. Ali su, vjerovatno, prethodne civilizacije znali za tu cikličnu... Spremali se za to. Neka novija istraživanja o piramidama, to što možemo pročitati, što na opštice objave, govore nam da je ispod piramida i tekako moguće živeti i moguće imati i vodu i biljke. Biljke rastu brže ispod piramida nego na površini zemlje. Semir Osmanović je rekao da su piramide energetske mašine, da nisu one možda služile da kažemo, prostor oko piramide učine plodnim ili da ga sačuvaju, da ga zagreju. I da možda jednostavno taj prostor oko piramide ne bude zahvaćen možda ledom. To je sigurno tako. Evo zašto ruski milijarder je sazidio mnogo piramide, ali je... Tomsko. Da? U gradu Tomsko. Moguće, da. Sazidio je tri piramide, dao mi je proporcije kao i ove. I šta se ustanovilo? Nakon izgradnje piramide, prosječna najniža temperatura je bilo negde oko minus 60-65, a nakon izgradnje piramide skočile za 30 stepeni. To znači da piramide znatno ublažavaju klimu u tom području. Mislim, njihova namera je višestruko, ali definitivno ispod piramide se može živati beskonačno dugo. Ako biljke mogu da rastu, i ako možemo dovesti vodu, što jeste dokazano, onda je to... Znači, u trenutku kataklizme, ko se nađe na nekom sigurnom mestu, ima šanse da preživi. Kad se led otopi, te civilizacije izlaze na površinu i stvaraju se nove civilizacije, grade nove zgrade. Šta se desilo sa prethodnim gradovima? Prvo su ih zemljotresi razrušili sve, osim piramida, što nema dobru osnovu. Zatim je lava prekrila sve, pa je preko toga bilo zemljanog materijala. Pa pepeo, pa led. Sve živo, da. Prvo je lava uništila tragove onog prethodnog života. Pa je ono zemljište što je napadalo, sadržalo također u sebi živa bića. Žive i bakterije i viruse i šta. E onda je to mraz dotuka. Znači, ostalo ništa koji izađe dobija plac za početak novog života. Poravno to sve. Dobro, vidimo, ponešto ipak ostalo izgleda. Da, ali moramo otkopavati. Ono što je interesantno jeste da, na primjer, vlade Amerike, Kine grade ogromne podzemne gradove. Znamo da je kineska vlada sagradila oko 200 gradova u unutrašnjosti Kine koji su sada prazni, fantomski gradovi, koji mogu primiti 200 miliona ljudi. Sad, glavno je pitanje zašto bi Kinezi održavali
toliko gradova bez stanovništva, da li možda nešto znaju što mi ne znamo? Pa inače, u svetu se može naći često na internetu informacija da, da li u Americi, ono, grade se neke super luksuzne podzemne objekti gdje se može živjeti neograničeno dugo. Ali vi ne smatrate da nam to uskoro sledi? Po čemu? Kako možemo znati kada nam sledi sljedeća kataklizma? Pa, pre kataklizme sredi žestoko zagrevanje zemlje, ovo nije blizu toga, čak sumnjam da postoji zagrevanje, mislim, ali sad. Postoji borba mišljenja, da li je priča o zagrevanju korektna ili nije. Što vi mislite o tome? Da li je, da kažemo, trenutno globalno zagrevanje u toku? Pa nije. Ja mislim da nije. Oko čega se vrti cela ta priča oko globalnog zagrevanja i tako dalje? Topljenja Antarktika. Pa topljenje je normalno. To ne može se spreči. Znači, topi se od početka ledenog doba, se to polako topi. Pa se na ekvatoru istopilo, ali na polovima je ostalo. Ali potpuno normalna stvar da se to topi. U stvari, negdje sam pročitao da zemlja će svoje najlepše doba tek sada doživjeti. Znači, najlepše ovo doba pre kataklizme. Klima se ustali i vegetacija cveta na najbolje što može. Nas tek čeka u stvari. Da li možemo sprečiti nekog tu kataklizmu? Šta možemo uraditi? Osim da se sakrijemo u pećinama. Kataklizm se može odložiti, ja mislim. Za mene je to prosta matematika. Ako postoji pritisak u jezgru, i ako imamo uzročnik, toga jeste. Znači, ako imamo način da smanjimo pritisak u jezgru, mi ćemo praktično malo ventila tom ekspresloncu dati. Meni, recimo, Tesla toranju liči na tako nešto. On je mogao da proizvede 135 miliona volti. Neko veštačko izazvano pražnjenje zemlje bi smanjilo pritisak u zemlje. I praktično bi odlagali Da li je na taj način Tesla uzimao energiju zemlje? Rockefeller i ostale ekipe su pričali da Tesla samo zabode žicu u zemlju i uzme energiju. Da. Da li je to to? Pa to je oscilatorna energija, da. Pa, vratit ću se na mog prijatelja, Veljka Milkovića. Ko je to? Da. Vrlo poseban Srbin, možete nam nešto reći o njemu. Pa da. On će sam pričati o sebi, kako je došao, ja ću samo nešto reći o njegovom izumu. Pametan čovjek, on ima preko stotinak patenata, priznati svjetski vrednik. Najvredniji patent mu je dvostepeni oscilator. Ne znam, ako ste možda na internetu ikada ukucali. Šta on radi? Ovako, oscilatornu energiju, da tako kažem, skuplja oscilatornu energiju iz prostora i pretvara u radnu. To je vrlo jednostavno, izum. Sastoji se iz jedne, ajde, za neke gledalice, recimo, klackalice i jedno klatna koja je okačena malo dalje od oslanca. Kad se klatno zaljulja i poluga radi, i sad je ustanovljeno da sila koja se unosi u rad klatna, da se višestruko pokazuje na ovom drugom kraju. To je ono, dajte mi polugu, ja ću dovoljno dugu polugu, ja ću pomeriti zemlju. E sad, čim se pojavljuje višak, višak snage, odmah sledi razmišljanje da se to može iskoristiti. Sad je to, ta ideja je već preplavila svet. Ne znam, postoje jedno 300, na internetu je pronađeno negde oko 300 firme koje se koriste Veljkovim patentom i oni pišu, to bi se zvao razne namene. U čemu je snaga tog patenta? Za mene to je ujedno i prvi eksperimentalni dokaz da ne postoji privlačna sila. Znači da to što zovemo gravitacijom nije privlačna sila, nego je to vibracija.
kad zaljubljamo kuglu, kada bi postojala gravitacijona sila koja privlači to, ono, znači ona bi delovala na kuglu umirujuće, ona bi je povlačila i kugla bi stala. Međutim, mi ovdje imamo skalene talase u jednom smeru i skalene talase u kontrasmeru i praktično to klatno prima na sebe sve moguće vibracije iz okolnog prostora. Mi u gradu kada zaljubimo klatno, na poboljšanje rada klatna utiče i lift koji se zaustavio i voz koji prelazi preko mosta i kamioni koji tutnje i sve živo. I sama materija je vibrirajuća. Znači, Veljko je otkrio moć sabiranja te oscilatorne energije, vibracije. I mi sad uložimo energije da dovedemo klatno do ovde i pustimo ga, a ono poslije toga sat vremena pravi posla. Da li je to neka besplatna energija? Pa to jeste besplatna energija. Znači, da li smo mi, Srbi, konačno izumili, da kažem, perpetuum mobile i da, eto, pružimo još nešto svijetu? Ja ne bih koristio reč perpetuum mobile. Sve to nije beskonačno trajno. Napravili smo nešto što stvara energiju, ali ima vek trajanja. Svoje. Pa da li možemo dobiti više energije od uložene? Može. E sad to treba da se pojavi neko ko će to konkretno nešto napraviti. Na internetu se može naći nešto. Indici su objavili, recimo, da su zatvorili krug. To znači da su taj višak energije nekako uspjeli da vrate na početak. Jer ako mi deo te energije vratimo na početak, to je jedna od ideja. Da potpomaže, da, onda će kugla neprekidno raditi. Dok traju materijal od koga je napravljena kugla i sve. To je jako lepa ideja. Ja sam upoznan sa Veljkovim patentom još mnogo godina ranije, negde 2000. godine, čini mi se, Veljko imao neku prezentaciju i bio sam šokiran kad sam čuo tako nešto postoji. Ja sam tog momenta zamislio svet bez dalekovoda i bez hidrocentrala i bez nečega. Znači, svako bi, ako se to ispuni, svako bi u svom dvorištu mogu da ima jednu skalameriju. Čak mobilno, da može da se seli negde. I kad zaljulja kuglu i priključi sve što treba, eto, električne energije za potrebe domaćinstva. Taj patent je po meni ekološki, zato što ne zagađuje površinu, okolinu. Mnogo je bolje nego ovo razvođenje dalekovodima. Mislim, mi nemamo pojma kako nam ispod tih žica i pod naponom stalnim. A ovdje se radi o tome, čak govori se o bežičnom prenosu energije. Ovo je mnogo savršenija stvar. Znači, tamo gde treba energija, tamo je ta aparatura koja pravi i ona nema potrebe da to šalje negde. A na kom principu je radila ta mašina Teslina za bežični prenos energije? Da li imamo neku ideju? Ne znam, tu neću dolazim, zašto nisam se udubio to, pa da ne. Mi govorimo samo o viziji, o budućnosti, kakva bi ona mogla biti. Šta bi to značilo za čovečanstvo da jednostavno dobijemo tu besplatnu energiju? Kako bi svet izgledao? Da li bi bilo neke društvene promjene? Možemo li naslutiti? To ne mogu da zamislim. Neka će se promjena desiti, ali kakva, ali da će se desiti tek tako što će ljudi koji imaju profit od određenog načina korišćenja energije, da će baš odustati u ime dobrobiti čovečanstva, to je teško. Teško. Da. Vidjet ćemo. Bitno je da postoji nada, da postoji mehanizmi da se to jednog dana stvari. Da, mogli bismo se vratiti malo na fiziku i metafiziku, pa recite nam, šta je to zapravo vreme? Šta zapravo mi to percipiramo? Da. Vreme postoji i ne postoji, kako god hoćemo. Znači, ono u principu, vreme, u principu postoji, ali je jednako nuli. Sad ćemo to objasniti. Rekli smo da svaka ikad ispaljena vibracija nastavlja da vibrira. Ajde, recimo, da podelimo vaš život na sekunde. Svaki delić vaše živote na sekunde i to odgovara jednoj vibraciji.
vaš život teče tako, nešto se vibracije, što jedna vibracija smenjuje drugu. Nego jedna vibracija vibrira, druga se nadodaje i sad zajedno vibriraju. Treća, sve zajedno vibriraju. Znači, u vama sada živi bezbroj ličnosti. Živi i beba, i mladić, i... Ja sam zbir vibracija, ali tako? Zbir, da, zbir tih bića smo mi. Da li je to ono, vratiti se u prošlost, vidjeti prošlost, da. Zapravo samo preskočiti na neku prethodnu vibraciju? Ne, ne, pa da, to je samo koncentrisati se na vibraciju koja je zabeležila taj trenutak prošlosti. Eto, to znači setiti se. Znači, nema nikakvog povratka unazad. Znači, sve je tu nama pred očima. Ako hoćeš da se vratiš kad si bio petogodišnjak, onda se fokusiraš na to kad si bio petogodišnjak. I možeš razgovarati sa sobom kao petogodišnjakom. A budućnost? A budućnost? Budućnost takođe se događa trenutno. Događa se sada. Ovi događaji, da tako kažem, imaju inerciju. To bi lakše objasnio ljudima koji se bave šahom i šahovskim računarom. Šahovski računar ima tu osobinu da kad se u njega ubace neke pozicije koje su sada na tabli, on po inerciji sračunava odmah varijante i grana ih i kaže ovo je varijante dobro, ovo nije, ovo nije, to su sad stotine varijante i istinke od toga. Znači, on predviđa budućnost. Na isti način, ne znam, sad ja uzimam šolju i približavam je sebi, taj put šolje do mene je univerzum već zabeležio. Proračunao je i stvorio sliku tome. Budućnost je i ono što mi, što se nije ispoljilo, o čemu mi razmišljamo. Znači, sve su samo talasi. Svaka naša misa o nečemu je već budućnost. Ali ako, znači, mi ne pomislimo o tome, znači ono ne postoji. Pravimo budućnost onog momenta kada zamislimo, a ako ne zamislimo, znači ona i ne postoji. Ta budućnost koju nismo pomislili ne postoji, a sve ostale budućnosti postoje. Znači, to se menja sekunde u sekundu. Ima mnogo ljudi koji zamišljaju nešto i to se sve sabira. Da li je to možda objašnjenje kada vidovnjaci gledaju budućnost pa pogreše? Jednostavno, videli su pogrešnu budućnost. Da, moguće svi da pogreše. Da. Htio sam da kažem, obrati se sada pažnje. Prošlost postoji, ili tako? Postoji, ali vibrira sada. Ako se ja skoncentrišem na neki događaj, ja onda ne ulazim u taj događaj, nego ulazim u jednu vibraciju, drugu, treću, četvrtu, petu, i ja vidim sliku tog događaja. Kao onih 25 slika, da. Ali sve te slike igraju i dalje. Ništa nije prošlo. To znači da prošlost postoji, ali je distanca između prošlosti i sadašnjeg trenutka jednaka nuli. Jer prošlost vibrira sada. To znači da postoji kad se ja koncentrišem na neki događaj i vidim distancu, imao sam 5 godina pa sad imam 6, znači moralo je vreme da prođe. Prošlo je za mene, ali svo to vreme što je prošlo, ono i dalje, svaki sekund tog vremena i dalje vibrira, znači da je prisutan sada. I onda opet dođemo do zaključka da nema distance i znači vremena. A ako bi se sad ja vratio u prošlost mašinom ili čime god? Kako mašinom? Pa umom svojim, ne treba mašinova. Da li mogu izmeniti sadašnjost menjenjem prošlosti? Evo ovako, to je baš osetljivo pitanje. I ja sam o tome razmišljao. Naime, ispričat ću jedno događaj, malo je mistično da bi vaši gledalci mogli shvatiti, mislim, otkud meni su te informacije kojima vladam, a da nisam nigde pročitao pre toga. Naime, ja sam kratak uvod napraviti samo. Slobodno pričati, imamo vremena. Da. Predodređen sam da tragam za istinom. Neki događaj se me uključio, to kao petogodišnje sam dobio trbušni tifus. I to je bilo strašno, ljudi nisu znali, mislim, ni šta je to, me je pogrešno dijagnosticirana bolest, pa sam ja uvrš suprvo 10 dana odležao u super visokoj temperaturi, pa sam onda hitno zvali moje roditelje, prebacio Novi Sad i ja sam tamo 6 meseci se grževito borio za život. Imao sam, da tako kažem, neke događaje koje su mi otvorili uvide u svesti više nego običnom čoveku.
recimo, krevet do mene je bio predviđen za neke bolesnike koji su pri kraju života. I ja sam se nagledao tih smrti. Bio sam u sobi za otpisano, gde najteži zarazni bolesnici su ležali tamo. I ovaj, sad sam ja iz tog straha, vidim da se nešto događa, čujem krkljanje i onda zamislim neku scenu da se igram sa decom i ovaj, toliko pojačam signale toga da ja potpuno odsustujem iz sobe. I onda se vratimo sad u praktično tek kad dođu bolesnici i ovaj, umotaju ga. To je bio okidaš, da tako kažem. Sad, tokom čitavog života ja, ovaj, razmišljao sam to šta je to život. Jer sam vidio da ljudi ovaj, danas su živi, sutra ih nema. Mislim, retko si da petogodišnjak razmišlja o tome, ali to je za mene bila obsesija. Ovaj, kasnije, tokom života, ovaj, ne znam, bavio sam se malo sportom, ovaj, karateo. Tu sam isto došao do neke saznanja o ravnoteži duha i tela, o tome šta mi svojim mislima možemo uraditi, koliko u stvari naša misla moćno oružje, da možemo svojim mislima ovaj, utrostručiti snagu svog udarca, ovaj, na samim načinom ovaj, razmišljaju. Negde u 20. godini sam tek upoznao šah. Znači, kad sam počeo da studiram, nešto malo sam u pauzama sam pratio ovaj, neke ljude koji su znali da igraju šah, tu se oduševio i zalepio se za šah. Ovaj, ključna stvar mi se desila 94. godine. 94. godine bio sam preduzimač, inače i u tim smutnim vremenima potpuno sam propao. Znači, jedno 150.000 maraka je otišlo od mene, ništa nisam imao i bio još 10.000 maraka dužan ovaj, drugim ljudima. I sad u takvom nekom stanju, prosto toga je počeo je rat na ovim prostorima, to je bilo večita strepnja, ovaj, šta će se desiti. Ovaj, ja sam se počeo baviti šahom na jedan čudan način, imao sam magnetni šah i stvari sam hteo da pobegnem od te stvarnosti, malo da ne bih poludio. I onda sam, sticajem okolnosti, opet napravio, doživeo nešto čudesno. Shvatio sam da neću dugo izdržati tako u kakvom sam stanju bio. Imao sam utjecu sve moje memorije, bio zelo zauzite, ja više nemam. Da mi nije ostalo mnogo od života. I sve je izgledalo besmisleno. Znači, ono što godinama sam radio, danju i noći, sad je to odjedno sve propalo i tada sam prvi put ugledao na stolu knjigu Louise Hay, kako izlečiti sopstveni život. I nešto sam počeo da čitam i onda sam shvatio da u stvari mojim životom upravljaju programi. A to su moje uverenja. Ja sam iskusio sve to. Prošao sam i kroz kocku, recimo, koliko puta sam rekao nikad više i ta svest me odvede, neodbranjivo do kockarnice ponovo. U poslovnom smislu sam bio sklon nekim rizičnim potezima i to se isto pokazalo kao loše. Ja sam hteo da se oduprem tome, ali nisam mogao. I onda sam zahvaljujući toj knjizi shvatio da ja moram da promenim programe, da očistim to i da dođem nekako do daha. Ovo je sve bilo besmisleno. Zašto se uhvatim, to se osuši. I onda sam na neki način uspeo da očistim svoj podsvest. Čitao sam i ja, neke ljudi su razmišljali na sličan način i nešto su isprobavali. I ja sam se za to uhvatio kao za slamku. I pošlo mi je za rukom. Kompletno je sadržaj podsvesnog uma, kog nasleđujemo od svojih roditelja i predaka. Podsvesni um je grandiozna tvorevina. Ona sadrži svaki sekund života i naših roditelja i predaka. I ne samo to, nego i sav život na ćelijskom nivou. I uputstva ćelijama, kako da se ponašaju. Mi taj sadržaj podsvesnog uma dobijamo još kao oplođena jajna ćelija. U tom sadržaju se nalaze uputstva ćelijama kako da vrše deobu, kako da formiraju organe, kako da se za 9 meseci u roku stvori kompletno biće. Počinjemo svoj život sa tim podsvesnim umom kao da smo sve to proživili pa zaboravili. Mi se kao deca u stvari prisjećamo
neke stvari i ovaj, tako ulazimo u svijet. E sad, to što nam je pomoglo da ovaj, uđemo u svijet ovaj, bića i da ovaj, napredujemo, usavršavamo se, u jednom momentu nam postane teret. Zašto? Mi smo sad iz te baze podataka ovaj, uzeli i talente i neke mnoge dobre stvari, ali u toj bazi podataka se nalaze i svesti, i ludog milojka, i ne znam kakvih predaka, razumeš, koji, ovaj, i raznih bolesti, i ne znam što. Ovaj, postoji uvijek mogućnost da se reagujući na starost, znači ispaljenim emocijima, vežemo za neku frekvenciju i da zakačimo, recimo, bolest. Ajde, depresiju. Neko je bio depresivan i sad mi... Ovaj, pojavio se okidač, nešto se događa nama pred očima i ovaj, uhvatimo se za to i odjednom konstatujemo smo mi depresivni. Jednostavno, i, ovaj, naš racionalni um, koji je u stvari ovaj procesor, ovaj, stalno je pod uticajem podsvjesnog uma koji mu suflira, kao YouTube. Znači, mi pomislimo na nešto, iz podsvjesnog uma nam dolaze stotine predloga. Kako je ovaj uradio, onaj, sve ono što se dešavalo sa našim precima, još nisu to samo preci u pitanju, nego mogu i oni da prizovu neke druge ličnosti u svoj život. Ovaj, sve to se nama ovaj, nameće kao ideja. I mi funkcionišemo tako što se uhvatimo za jednu i ovaj, poistovetimo sebe sa tom idejom. Koliko je to korisno, jer to jeste veliki izbor, ovaj, toliko je i ovaj, kasnije naporno. Jer podsvjesni um odnosi 95% energije ovaj, u naše ovaj, memorije zauzima. To znači da mi ovaj, svojim umom funkcionišemo do 5%. Ja podsvjesni um vidim kao jedan modul koji ima ovaj, zadatak da nas uznese u orbitu. I kad on to uradi, kad naša svijest sazri, ovaj, ona postaje višak. Zašto višak? Zato što je naš racionalno, naš aparat, mislim aparat je već presnimio sve što mu treba. Ajde, rečnikom računara, ubacili smo USB, presnimili to na disk i nama USB više ne treba. Kao što u drugom razredu ne nosim i knjige iz prvog razreda. Nego ono što smo ovaj, proživjeli, ovaj, skinemo, a ovdje ja to nazivam arhiviranjem ovaj, sadržaja podsvjesnog uma ili spuštanjem na ovaj, memoriju diska. Znači, nije mi više na ekranu, nego je u memoriju diska. Sličice iz mog života nisu više ovaj, meni pred očima, ne lepim ih po zidovima i namještaju, nego sam ih stavio u album i sad ja biram trenutak kad će otvoriti album i ovaj, raditi. Desi se jedan ovaj, moment koji je ovaj, baš čudesan. Ja kad sam prihvatio to, pokušat ću da se slobodim toga, izgovarao sam rečenicu, ovaj, odričem se svih svojih uverenja i stečenog znanja. Pre toga bio sam u stanju potpuno gludila. Imao sam košmare, snove, stalno sam sanjao da nekog ubodam nože. Toliko novca je otišlo od mene, toliko me ljudi izvaralo, opljačkalo. Ovaj, toliko sam ja napravio gluposti i onda po čitav dan ovaj, YouTube me bombarduje, ovaj, što si to uradio, nisi trebao. Trebalo je ovako, drugačije, ne onako. Ovaj, i sva moja energija je ovaj, odlazila na to. Međutim, trećeg dana, kako sam ja ponavljao tu rečenicu, ponavljao sam je onako prema uputstvu. Znači, radovao sam se kao da se već dogodilo. Jako je važno ubaciti emocije ovaj, u sve to. Ja trećeg dana već nisam osjetio, ovaj, nisam primetio da mi dolazi nešto iz ovaj, podsvesti. Znači, nijedna slika me više ne izlazila. Uskoro sretnem čoveka koji me prevario sam za 15.000 maraka, onako. Ovaj. Ali ja prolazim, više nisam uzbuđen kao nekada, ovaj, onda prolazim kao pored crnom dele fotografije. Sva energija, imao sam utjecaj da je bila ovaj, moja. U tom momentu sam se ja nalazio sa šahovskom tablom. Ovaj, ja sam primetio da ovaj, na tabli vidim više stvari nego ikada ranije, da bolje razumijem poziciju. Upoređivao sam te svoje analize sa šahovskom enciklopedijom. Bavio sam se proučavanjem španske partije.
volio sam da igram jedan jako oštar nastavak koji je protiv odgovor na špansku partiju, zove se Maršalov napad. I dosta dobro sam ga igrao, mislim ne spadam u jake igrače, ali u toj oblasti sam ja bio jako dobar. Još sam nešto primetio, sad, ja sam tu energiju koju sam dobio od puštanja podsvesnog uma, ona je postala deo mene. Na zadnu upotrebu. Da. Znači, više nisam raspolagao sa 3% energije, ili maksimalno 5, nego imao sam utjecaj kao... Mi govorimo kad ustanemo ujutru iz kreveta i ono, sad nemamo snage da učimo, da je bilo što, jer mozak je opterećen. Da. Znači, mi smo sad to presekli, energija je nazad i sad mi možemo da učimo, da radimo šta god. Prvo to. Meni se ono dešavalo, ja sam se čudio energiji koju sam dobio. Imao sam silnu volju da istiram na čistac istinu toj španskoj partiji, jer to je bilo jako zanimljivo meni. I primetio sam da mogu da izdržim, pazi, 3 dana i 2 noći. To je nezamislivo. Normalno čovjek je to jako teško. U toku 2 noći ja sam samo po sat vremena naslonio glavu na sto ovako i udremao i nastavio da radim. Kako sam došao do te energije? I otkud mi je energija da se bavim, ko ludak sam se bavio šahom, a uopšte nisam profesionalni šahista. Znači, nema nikakve koristi od toga. Pre nego što sam, kad sam shvatio da se nešto dešava, također sam izgovarao rečenicu, ja znam tajne španske partije. Isto iz dana u dan, nekoliko puta na dan, isto sam se radovao. I ja sam time stvorio taj direktorijum svijesti koji će me voditi do ispunjenja. Tačno to se dešavalo. Dobio sam fantastičnu energiju, fantastičnu volju. Ja sam jedan 10 ili 12 hiljada sati slobodnog vremena iskoristio da razrešim tajne španske partije. I uspelo mi da to uradim. Šta to znači? Mi smo zarobljeni tom energijom podsvesnog uma, verovatno. Ja ne znam da li je moguće da neko drugi to uradi isto što i ja. Ali ja mogu svojim životom da svedočim da je to tako. Jer u teoretskom smislu, ponovio sam da ja ne spadam u jake igrače, mislim, više sam ljubitelj šaha nego igrač. Otkriće, to oborenje ideje španske partije spada u jedno od najvećih otkrića u šahu i kada što tiče same teorije šaha. I ja sam to radio bez računara. Samo svojim umom. Sad stavio objašnjenje šta se dešava i otkud mi je ovo znanje o kosmosu. Ja sam primetio kad postavim pitanje da se mi ne javi odgovor u glavi. To je taj direktorijum svijesti koju sam zaposlio da uradi to, kad sam rekao ja znam tajnu španske partije. Postavljao sam neka pitanja koje možda nikada niko nije postavljao. To je kakva je idealna centralna strategija u šahu. Recimo, Kasparov je napadao od prvog do posljednjeg daha, on je lomio svoje protivnike u tom napetošću. S druge strane, recimo, bivši svjetski prvak koji Tigran Petrosjan je igrao pozicijalno, pasivno, ne znam, on je strpljivo, sa dubokim razumevanjem je sačekao kontranapad. Sad se pitaš da li postoji idealna ta centralna strategija, da li treba napraviti ili se braniti. I onda sam dobio neke vizije sa nekim... Svetla zvezda, tamna zvezda, kao da se bore nešto za prostor, pa pulsiraju, pa... I to je trajalo, recimo, 3 dana i ja sam 3. dana shvatio da to pulsiranje, kad sam ja rastumačio, stvari daje odgovor na moje pitanje. U šahu sam onda mnoge stvari spoznavao tako što sam postavljao pitanje i dobio odgovore. I negde 2010. godine, ja sam bio već u toku pisanja knjige, zajedničke knjige sada, moj prijatelj šahovski, Branko Stojanović, od koga sam praktično i učio da igram šah, i on je isto 2000. godine upao u vatru i mi smo sad zajedno moju knjigu listali, usavršavali i tražili da dođemo do istine sad u skladu sa tim novim otkrićima i novim partijama šahovskim. I uspeli smo to
dotirati do, do kraja praktično. Ono, sve ono što sam ja tvrdio u svojim šahovskim knjigama, ovaj, ispostavili se kao da ovaj, tačno. Dobro, to je sad zanimljivo i moment utjecaja na svoju ja. Podsvest. Da, da. Znajući to, meni šah je ovaj pomogao da dođem do, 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 do znanja u kosmosu. Znači, znajući to, ovaj, 2010. godine ja ovaj, pišem tu šahovsku knjigu i sada imao sam jednu ovaj, rubriku Šah i kosmos. I tu krenuo sam nešto o kosmosu, crne rupe, ono, raspisao sam se ja i boga mi mislio sam par stranica, ono, nicali su stranice, pisao sam samo to, ono i šah. I onda mi je palo napad, što bi sad ja ovaj, pisao šahu dalje, ako ja, ako ja mogu da dobijem odgovor, zašto ne bi sad tražio neka ključna pitanja koja se tiču života samog, a ne ovaj, šaha. I onda sam ponovio ovaj, stvar. Izgovorio sam rečenicu, ja znam sve tajne kosmosa. Isto, radovao se kao da je to, kao da se to već dogodilo. I opet se stvorilo u meni svijest koja me terala da radim, da ovaj, ali ja osjećam radost. Znači, mogao sam da 15 sati da radim i onda da nastavim da razmišljam o kosmosu kao da sam radio. 2010. sam to rekao. Sad očekivao sam da će se isto pojavljati neke vizije i tako nešto, međutim, nije toga bilo. Ali ta svijest mi je teralo da radim. Ja sam za 2 godine pročitao što na internetu, što u živo, možda 200 knjiga. Kad bi se to sve pretvorilo u knjige. U životu nisam pročitao. Do 40. godine, osim obavezne školske literature, osim šahovske literature i stručne, ne sjećam se da sam nešto čitao. Par knjiga možda. A sad me prosto uhvatilo takva glad za ovaj... čitanjem i za znanjem, da nisam mogu to da objasnim. I onda sam ja 2012. godine ovaj, doživao neku čudesnu stvar, da znači to što je dve godine sam postavljao pitanja, mnogo pitanja, na koje nisam imao odgovor i tragao sam za tim. Ovaj, nalazim se u Makedoniji na godišnjem odmoru. I onda sam jednog dana samo primetio da mi prolaze fantastične rečenice kroz glavu. Ticali se su i prošlosti, i budućnosti, i ovaj... obradao sam se i rekao sam sebi, o, super, to ću zapisati, to će biti sad ovaj, posebno. Međutim, to nije prestajalo. I onda sam ja shvatio da se dešava nešto čudno, ja sam odložio sve to što sam radio, spremio prazan papir i kad se pojavi inspiracija, ja ovaj pišem. Ja sam za 3 dana uhvatio 60 stranica A4 formata zabeleški. To je bilo kao diktat. Jednostavno, ovaj, moj um je sredio sve te podatke. Ja sam sad raspolagao znanjem da mogu da razumem to što će mi biti rečeno. Da je to bilo pre 2 godine, džabe bi bilo. Kažem, ja sam umeđu vremena pročitao mnogo knjiga i ovaj, imao sasvim zaokruženu sliku kako bi to, vladao sam terminima. Ovaj, osim diktata postoji jedna scena, recimo, ja sedim u učionici, pokraj mene su moji školski drugovi kojima prepoznajem glasove, ali im ne vidim. I profesor sedi za katedrom, ima grub, hrapav glas, ne vidim ga isto, i on je odgovara na ovaj... Oni ga pitaju nešto i on odgovara, ali to su pitanje kao da sam ja birao šta ću postaviti. I sad ja shvatim da se tu nešto događa, ovaj, čudno. Inače, što sam čitao knjigu pre toga, ovaj, od Neil Donald-Walsha, Razgovori s Bogom. A za razliku od njega, on, znači, on kako postavi pitanje, tako ruka je pisala sama. A ja sam ovdje na drugačiji način funkcionisao, znači 2 godine bila pauza, ali odjednom je sad ovaj, sastavilo. I sad je, pitam jer mogu ja da postavim, pitam kaže kako da ne. I sad ja krenuo da pitam ono što mene interese. I dobio sam fantastični odgovor, ja sam sve to zapisivao. I pitao sam ga na kraju, i ko su ovi učenici, ko si ti, i dobio sam odgovor, kaže sve si to ti. Ovaj, prvog dana je bila jako lepa, ovaj, lepo objašnjenje, ovaj, prošlosti i budućnosti. A ja prvog dana nisam obraćao pažnje toliko na to, neko kao, dobro, to ću kasnije nešto zapisati. Ovaj, pitao sam šta je to, ovaj, prošlost, sadašnjost, budućnost, da li možete se to objasniti? Kaže, da. I onda mi je ispričao neku priču, kao zamisli ovaj, sud tu da je videorekorder i, ovaj, i da si ti u videorekorderu da glumiš nešto i da možeš da protvoriš ruku i da klikneš na ono vrati nazad film. I ovaj, ti sad tu nasnimiš nove scene, izbaciš ove scene koje ti se dopadaju i vratiš. I ovaj,
Film je sad takav, to je mene ponukalo da pomislim kako ja mogu sliku toj prošlosti da promenim. Ne znam da li je to moguće, ali verujem da jeste. To znači menjamo prošlost, a da li to utiče na našu budućnost? Da li to menja... Prošlost ne možemo izmeniti zato što je ona ostaje zabeležena u mikrotalasnoj slojbi. Snimno. Znači, sve što se, i to naše vraćanje filo, to je sve zabeleženo u mikrotalasnoj formi. U mikrotalasnoj formi znači u akaši, apsolutna svest. Mi se sastojimo iz skalarnih talasa, a skalarni talas je iz mikrotalasa. A mikrotalasi beleže svaki delić, svaku našu misl, svaki događaj. Znači, to nema skrivanja. Sav ovaj prostor je živ, svestan i sadrži sve informacije koje su ikada postojale u ovoj kosmosu. Zato mi ne možemo skloniti, promeniti prošlost. Možemo samo taj ispoljeni događaj ušuškati u nešto drugo i izbaciti ga. Zanimljivo bi bilo ovako. Napraviti eksperiment. Recimo, sa nekim ste u svađi. I sad vi se vratite u to vreme kad ste u svađi i lepo se izmirite sa čovekom i razrešite problem. Kad ga sretnete, da li bi se on sećao one prvobitne verzije ili ove druge? To bi bio dokazano da li to moguće ili nije moguće. Dobro, možda neko nam pravi taj ogled. Da. Evo, dotakli smo se podsvesti. Evo, možete dati neki savet našim gledaocima kako da iščiste svoju podsvest i kako da reprogramiramo svoju ličnost i postanemo nešto novo, nešto bolje. Da, dobro, ljudi su zatrpani viškom informacije, očigledno. I malo pa se neko uhvati za nešto što mu nije prijatno. Jer, sad ću pokušati da objasnim. Mi se nalazimo negde između neba i zemlje. Ajde, to što zovem zemljom, to je naša podsvest. To je jedna baza podataka. Jedna YouTube koji nam stalno izbacuje rešenja u skladu sa predoškim iskustvom i još kakvim takvim. I sa našim ličnim iskustvom koje smo proživjeli. A s druge strane, mi kad ispoljimo neku frekvenciju, mi izazovemo rezonanciju u apsolutnoj svesti, u akaši, znači u toj prisutnim informacijama i dobijamo mi i tu informaciju. Međutim, ovo je glasniji od onoga. I mi u stvari čujemo samo ovaj glas. E sad, ljudi zato i meditiraju da bi nekako izbjegli tu buku koju nam pruža taj, daje podsvesni um. Podsvesni um, sve je u ritmu nekom i u ciklusu i podsvesni um nije uvijek isto glasan. On je glasan, pa onda se stiša i mi u toku dana često dođemo u priliku do te težine i onda čujemo samo nešto što je za ovu intuiciju. Znači, u toj pauzi možemo čuti i glas koji dobijamo iz apsolutne svesti. Ono što pitamo, možemo dobiti odgovor. Ja sam to iskusio, jer sam samim pitanjem ne pada ništa s neba. Nego ja samim pitanjem i radovanjem kao da sam. Kao da vi znam to, opet stvaram neke direktorije svesti koje će me naterati da se dobro preznajem dok ne dođem do istine. To znači koliko puta noći me probudio neki tekstovi, ja sad mrtav umor ustajem, zapisujem. Ista ta svest, recimo ja uđem u knjižaru, kao magnet mi privuku pažnju neke knjige, ja se zalepim kad pročitam podnaslov, ja shvatim da je to prava knjiga koja mi nedostaje, da bi složio nekako kocki cijeli. Da. Čuli smo aksiomu kako su ti misli, takav ti je život. Da. I da kažemo, ta New Age filozofija dosta zagovara, mislite pozitivno, sve će vam doći u život. Da. Koji je vaš recept za privlačenje poželjnih stvari na život? Znači, rekli smo misao plus emocije. Da, ali moja situacija je specifična. Ja sam mogao, da nisam očistio podsvest, da tako kažem, da ga nisam arhivirao. Zašto bi se nakupilo? Da, to bi se nakupilo i to je kao da na ekranu, recimo računara, držite neke stvari koje im ne trebaju. Umjesto, poslužili ste se nečim, nekim fajlovima sa diska i tu ga držite na ekranu i sad stalno gomilate i sad to je neka neverovatna buka. Mi funkcionišemo tako što
pratimo svoje uverenja. Ali što se u tome, što mi nisu to samo naše uverenje u pitanju. Mi možemo biti svesni svojih uverenja koje smo usvojili, tako kroz neke događaje i doneli određene zaključke. Ali mi nemamo pojma kako se uverenja imaju naši preci. A sva ta uverenja vibriraju u nama. Prosto je po meni nemoguća misija. Ja sad mogu da se fokusiram na pozitivne vibracije. Ali to ne može trajati dugo. Jer iz dubine podsvjesnog uma moćne vibracije će se usisati prosto u svoje ritmove. Te moje afirmacije. Ja ću morati svaki dan, po čitav dan da afirmativno izgovaram, razmišljam za šta da bi eto, da bi se oslobodio od ne znam čega. I da bi ne znam šta doživio. Znači, moje iskustvo govori da je mnogo bolje arhivirati. Osloboditi se te buke. I tek onda imati te afirmativne stvarati afirmativne uverenja. Još nešto ću dodati. Jako sam se oslobodio tih uverenja. Pričao sam, rekao sam, to je bilo drastično. Trećeg dana ja već nisam, nijedna slika mi nije dolazila iz prošlosti. Meni dan danas je od 25 godina već. Ja kad ustanem, na dnevnom nivou se kod mene briše ta sadržaj podsvesna guma. U nekom emotivnom smislu ja nemam ništa, nikakve veze sa jučerašnjim danom. Što je bilo juče, to me se danas ne stiče. Znači, kad se probudim, ja sam potpuno nov, potpuno svežan. Kad se oslobodimo toga, imamo dve mogućnosti. Znači, prvo je da afirmativnim uverenjima gradimo svoju ličnost, da ponavljam ja sam ovakav ili onakav, mlad, zgodan, lep, zdrav. Ili, druga mogućnost, ja sam se prihvatio te druge mogućnosti, da izbor prepustimo svoje višoj svesti, ili ti unutrašnjem vodiču. I opet sam imao sreće u tim burnim vremenima, išao sam na razgovor kod jedne osobe koja je bila vrlo onako mudra, i ona mi je savjetovala, izložio sam problem i ona mi je savjetovala, ženska žena je bila u pitanju, i ona mi je savjetovala da uradim to i ja sam uradio. Naime, pita me šta treba da radim, on kaže izgovore ovaj tekst, kao Bože, predajem svoj život u tvoje ruke. Ja vam rekao, nemoj, molim te, ne volim to da, kaže, samo ti uradi to. Ti najbolji znaš šta je dobro za mene. I sad dolazi treća rečenica koja je ključna, a to je neka svaki dan u mom životu bude po tvojoj svetoj volji. Time sam se ja prikačio na automatskog pilota. Znači, kao pilot koji leti i sad približio se, ne znam, nekim komplikovanim, zahtevnim manevrima da bi sleteo i priključio se na automatskog pilota, tim rečenicama, ponavljajih rečenica, sam ja priključio na automatskog pilota. I od onda, ja jednostavno osjećam radost kad treba nešto da uradim. Kad je po volji te moje više svesti, ja osjećam silnu radost i ne možemo ništa sprečiti da to uradim. I bilo kakav napor da je u pitanju i bilo šta da je u pitanju. Kakva je razlika? Ja sam, recimo, vizualiziranjem neke nove ličnosti svoje, kad sam se oslobodio tih starih uverenja, recimo u šahovskom smislu mogu da poželim da budem bakar jednom prvak grada u šahu u Novom Sadu. Jer to je wow. Znači, ne bi daleko išle moje ambicije da uradim nešto u životu i da spoznam. A ta svest je smatrala da je se dovoljno moćna da mogu da proniknem u jedno otvaranje koje 400 godina traje. Pazite, 4 veka svi velemajstori sveta su igrali to otvaranje, usavršavali ga i vladalo je mišljenje da je španska partija generalno otvaranje. Čak su pre stotinak i više godina nekim turnirima predlagali da se zabrani igranje španske partije za belog. Zato što je on dao neku prednost trajnu nadmoć nad crnim figurama. I onda potpuno šah bio besmislen. Toliko je to bilo moćno. Spomenuli smo, to je spomenuli ste da ste stavili svoju svest na neki autopilot. To me podsjeća na stare gnostike, to je prve hrišćani koji su verovali da
pogotovo nesvesni ljudi su uglavnom nešto poput mašina, da se kreću, da žive, da vole, da sve rade na nekoj vrsti automatizma. I tek da neke malo prosvetljenije osobe mogu, da kažem, imati neku slobodu u životu. Šta vi mislite, da li smo mi ljudi, da kažem, neke vrste mašina, koliko imamo slobode, a koliko smo zapravo kontrolisani od nekih viših sila? Pa ne bi tako kao neko nekih viših sila. Ja sam bio kontrolisan od strane svoje podsvesti. Tako. Znači, sve izbore sam ja radio, slušajući ono što mi, što mi kaže podsvesni um. A on mi je rekao da uđem i ovaj rizik, i onaj rizik, da ne pričam. Imao sam u životu raznih gluposti se napravio, što jednostavno sam osjećao da to moram da uradim. I na taj način sam ja bio uveden u jednu priču koja se završila eto, u 40. godini, potpuno propašću. Ne samo na materijalnom pravnom, da sam ja bio potpuno razvaljen kao ličnost. Samo sam očekivao kad će desiti da me pregazi auto ili tako nešto. Da li smo slobodni ili nismo? Da. Da li su naši izbori, da kažem, delo nas ili smo jednostavno... Ja sam osjetio slobodu onog momenta kada kad sam raskinuo vezu sa svojim podsvešću. Znači, podsvest nas kontroliš? Da. Da. Jer tamo, kažem, postoji sadržaj koji mi ne možemo da kontrolišemo. Ali kako se mi povezujemo sa podsvešću? Ljudi govore o karmi. Znači, nije neko unapred napisao nama tekst, ti moraš da iskusiš to i to. Nego, ovde vibriraju iskustva i naših predaka i nas. Mi u razmjeni iskustva sa drugim ljudima ulazimo u razna frekventna stanja. I to je ono što nas povezuje sa sadržajem. Čovjek može da gleda, recimo, film strave i užasa i dođe u to stanje da se poveže sa nekim strašnim događajima, da to postane deo njegovog, njegove karme, da tako kažem. Jednostavno, ta frekvencija zavibrira jače i on je samo privuče. I nakon toga on konstatuje, ja želim to i to, i on radi upravo to što je privukao. I to bude njegova karme, ne može da se odobri. Na isti način sam ja kažem... No, mi mislimo da je to zapravo sudbina, zapravo naša podsvest, je li tako? Da. E sad, pitanje je da li mi možemo da izbjegnemo to? Ja sam iskusio da može. Iskusio sam također i to da mogu da ja ne bi sad razmišljao i krojio sebi lik. Prepustio sam samo automatskom pilotu. To znači, moja viša svest je znala da bolje sagleda moje mogućnosti. I ona me uposlila da radim to što radim. Ja i danas radim najmanje 15 sati na dan. S radošću. Ustajem i jedno čekam da veći deo dana provodim za računarom, da vrtim misli, rečenice. Dosta sam aktivno na društvenoj mreži i to mi omogućava da neke nove ideje pokupim i tako. Osjećam radost od trenutka kad se probudim dok ne legnem. Bez ikakvog povoda. To je moja sloboda. Ne osjećam strah ni od čega. Mislim, ja sam shvatio, shvatio sam da je svest jedna, da je sve jedno. Ono o čemu smo govorili, mikrotalas i talas, i to je objašnjenje te jednote. Znači, ja znam da počinje sve od jednog i da se razvrstava u individualne svesti i da se individualne svesti... Da li to govorimo o kosmosu, o Bogu? Objasnite malo to, sve je jedno, jedno je sve. Evo, sad ćemo lako. Prvo da skinemo sa dnevnog reda šta to za mene znači Bog. Bog je sve što postoji. Znači, ja vidim da postoji univerzalna svest kojom je ispunjen čitav svemir. I ta univerzalna svest ima svoje mehanizme pomoću kojih funkcioniš. To je za mene Bog. Znači, principi plus sve obuhvatnost. Bog je ujedno i najkrupnija babuška sistema. U nama žive mnoga živa bića. I ćelije živo biće, i organ je živo biće, i sistem je živo biće, i mi smo živo biće. Na neki način, mi smo isto delić tog najkrupnijeg živog bića. Ne znam, tu su i galaksije, i jata galaksija, i to je za mene Bog. I kako se on ispoljava? Šta zapravo on radi? Da li on nešto želi od nas? Da li nam on
velike izbore. Da, ja se tu potpuno slažem sa Donaldom Walshom. Njegov zaključak je bio da jedino što Bog radi, on podržava ono što mi odlučimo da ćemo iskusiti. S tim što ja to objašnjavam sada još malo dublje nego Walsh. Ti kontratalasi. Kakvi su oni? Znači, energiju koju šaljemo dobijemo i mnogostručenu. Ti talasi su sve jači i jači. Znači, moćni su od odlaznih. Ono što, energiju koju ispoljavamo mi dobijamo 9,81 puta jaču. Ako mi tome što radimo, što razmišljamo, pridodamo emocije, mi možemo još i ustostručiti to snagu tih. Znači, Bog je za mene neko ko me podržava u svemu. To pojačavanje signala putem dodavanja emocija. Može samo emocijama radosti. Znači, kad ja doživim radost, kao da se to već dogodilo. Ne mogu da zamislim nekome zlo, ili sebi zlo, i da budem radostan. To je dobra stvar, što je samo u tom slučaju se može pojačavati signal misli. I zato ovaj svijet ima šanse da se spase. A šta je sa zlom? Da li Bog podržava i zlo? Bog stoji iza i dobro i zla. Znači, Bog je apsolutna svest. Kako nastaje dobro i zlo? Kada apsolutna svest dođe u rezonanciju na lokalnom, onda se ona tu individualizuje. I onda dođe do stvaranja skalenih talasa i kontratalasa. Znači, dolazi do stvaranja dva principa i do borbe dva principa. Mi sad možemo nešto nazivati zlom, ali zlo samo po sebi ne postoji. Postoji informacija o zlu. Tako? Jako je opasno da mi mislimo da u nama postoji zlo. U meni ne postoji zlo. Postoje sve informacije univerzuma, ali koju ja probudim u sebi, ona će postojati. Ako ja mislim da u meni postoji zlo, ja sam već pokrenuo te vibracije. Znači, to nije neka nametnuta borba. Mi sami možemo da dođemo do zaključka da upravljamo svojim bićem, da doduše ima mnogo mangupa pa nas izvraju. Nasednemo na priču i onda Evo, govorili smo toj karmi ili povratnim informacijama, povratnim talasima. Ako ja odlučim da budem zao, da činim nešto loše, ili da me neko možda izmanipuliše da ja budem loš, šta se dešava? Da li, kakva je to karma, povratna energija, talasi? Šta se zapravo tu dešava? Pa ništa. Uhvatio se za to negativno i poistovetio se sa tim. I sad čuješ snažan glas u sebi, uradi to. Kao da je tebi to neophodno da uradiš, da bi ti bio taj koji jesi. U stvari ti jesi svoje uverenja. Tebi ako uverenja, ona dominantna uverenja, kaže da uradiš to, ti ćeš to uraditi. Jer poistovećuješ sebe sa uverenjima. Ti nemaš znanja o tome da si ti procesor, da ti u stvari biraš. Možeš da biraš da li ćeš uzeti to iskustvo ili nećeš. A i ako si svestan da možeš da biraš, ne možeš ti danju noću da paziš. Ja sam se zbog toga oslobodio potencijalnog izvora zla u meni. Znači, u mom podsvesnom umu su strašne stvari bile. Moji roditelji, njihove životne priče su zastrašujuće. Mislim, šta su preživjeli sve, naročite s majčine strane. To je, mislim, mogli bi snimati serije, kao španske serije. Mnogo patnje je bilo u mom podsvesnom umu. Mnogo, zaista. I onog momenta kad sam se oslobodio tog izvora mogućeg, ja danas ne pomišljam u zlu. I ne događaju mi se ružne stvari, mislim. Ono što je sad zanimljivo, spomenuli ste nekoga koji je proživao patnju i u njemu se sad javlja, da kažemo, taj obrazac tuge koji možda patnje, trpljenja koji je možda osnov za buduće zlo. Da li će takva osoba koja ode možda na tu lošiju stranu trpiti neke karmičke posljedice? To me interesuje. Ako mi činimo loše, šta nam se vraća? Da li je to neka karma? Da li je to kazna? Ako činimo loše, znači kakve vibracije ispoljavamo, takve nam se vraćaju da se to ostručene. Mi postajemo onda to, energija koju delimo ovlada nama.
Znači, mi još jače pojačamo vibracije. I još smo žešće u tome da počinemo neko zlo ili neku glupost. Taj zakon, ljudi to zovu zakon uzroka i posledica, kako se zove, zakon privlačnosti. Međutim, to nije baš jasno definisano, jer ne postoji jednakost. Znači, energija koju delim, ja je ne dobijam u onolikoj meri u kojoj sam je udelio, nego u mnogostručeno. To je u mnogo mi menja stvar. A tako funkcioniše i kosmos. Znači, zasadimo ovoliko seme, dobijemo ovoliko lubenicu. Vraća nam se u mnogostručeno. E sad, mi treba da se potrudimo da ispoljavamo ono što želimo da iskusimo. Takvu energiju treba da ispoljavamo. E sad, možemo li mi to da uradimo ako mi imamo šaptača u obliku podsvesnog uma? To je pitanje. Svako ima dobru volju. Ja mogu danas da, kako se zove, ho'oponopono, čitav dan da izgovorim, volim te, ne znam šta, zaista ću ja, ali to je nekako površinski. Ja sutra dan kada ustajem, dominante vibracije mojih uverenja će jednostavno usisati u sebi te sitne vibracije, to volim te i ne znam šta. Onda sam ja osuđen po čitav dan da izgovaram te rečenice. Onda je moguće da razmišljam o bilo čemu. Ako sam opterećen time da se ja treba da proizvodim pozitivne vibracije, da bi se meni događali lepe stvari, šta sam uradio? Mislim, zarobio sebe, ušao u neku kolotečinu kao onaj miš koji vrti ovaj krug. Ne, moje iskustvo je fantastično sa ovim. Znači, ja ne moram da idem u meditaciju da bi utišao um, podsvesni um. Istočnjački filozofi, uglavnom, taj podsvesni um nazivaju umom. I mene to dugo zbunjivalo, rekao, kako sad da izađem iz uma, mislim, to je potpuno, ne, bez uma. I onda se shvatio da oni, u stvari, podsvesni um nazivaju umom. Izađi iz uma, u stvari, za mene je značilo izađi iz podsvesnog uma. Toga imaju u Bibliji tekstova, da mi treba da treba da ubremo nama sve što je prošlo. I istočnjačke filozofije takođe govore o tome. Znači, to treba da uradimo. Eto, mene se to desilo, potpuno... Šta se ono dešava? Da li je to, ili šta uopšte znači biti budan, probuđen, prosvetljen, biti jedno? Kako to izgleda? Ne znaš šta znači biti budan. Biti svestan možda. Šta bi bilo prosvetljenje? Imamo kroz razne religije sveta taj termin prosvetiti se. Šta bi to bilo? Da li je to možda neka manipulacija? Ne znam, ja bi sad morao da iskusim to pa da kažem. Sve ovo što pričamo ja prinašam iz ličnog iskustva. Znači, mene ne zanima više nijedna druga filozofija, nikakva nauka, nego samo što sam lično iskusio, o tome pričam. Šta bi znači biti probuđen? Pa ja se osjećam probuđenim, ajde. Osjećam da sam probuđen u onom stanje koje sam proživio do 40. godine. Pazite, to nije to bilo loše. Ja sam bio uspešan i u mnogim drugim stvarima. Bio sam zadovoljan tim, ali opet to je bilo ciklično... Upao sam u ludilo pravo, u 40. godini sam pukao kao zečka. Posle 40. godine, ja nemam nikakve veze sa osobom koja je živjela do 40. godine. Ama baš nikakve. Znači, sad sam iskusio nešto što je sasvim drugačije od bilo čega što sam doživljavao do 40. godine. Vi ste spomenuli evolutivne cikluse čoveka. Šta je to? Kako su ciklusi kod čoveka? Šta se to zapravo menja? Sve postoji u evolutivnim ciklusima. Mislim da nismo predviđeni da živimo večno u jednom obličiju, da tako kažem. I mene tu izgledalo bi im besmisleno, mislim, sada imam 300 godina i da, ne. Ja znam da smrt ne postoji i da će samo promeniti obličje. Svo ovo iskustvo bit će i u mom sledećem životu. Ali govorimo o reinkarnaciji? Ne, ja ne govorim o reinkarnaciji. Šta to znači? Gde ćemo preći? Ne fizičko postojanje, carstvo nebesko? Ne, ja imam uvijek ima drugačije tumačenje. Ajde, recite. Život se ne širi linearno, tako što jedna duša ide iz tela u telo. I to se može i dokazati, recimo, regresi terapeuti rade i onda ispostavi se da jedan čovek živeo u Engleskoj, u Francuskoj, u, ne znam, Belgiji, a ispostavi se da nije jedan umro pa drugi se rodio, nego je nekako istovremeno
on sad morao biti u tri različite osobe. Tako da ja ovaj, odbacio sam to, naravno, nije mi logično, jer ja priznam samo logične stvari. Meni je logično da mi ovaj, naslijedimo, ovaj, sa podsvjesnim umom naslijedimo i sve živote, ne samo od naših roditelja i predaka, nego i nekih ljudi koji su oni prizvali, da tako kažem, u svoj život, u svoje svijest. Ispričat ću vam primjer, recimo, ovaj, konkretno ovaj, iz ličnog iskustva. Dok sam se bavio španskom partijom, često sam izgovarao ime Franka Maršala, zato što je on prvi načeo tu temu. On nije uspio da dovrši. Njegova ideja je genijalna. U stvari nije ni njegova, on je posmatrao partije slabih igrača, ali video je da je jedan igrač ovaj, drugačiji razmišlja i tu ideju je on ovaj, usvojio i usavršavao. Čuvao je za meč sa Capablancom, onim neprikosnovenim svjetskim prvakom. I kad je došao do meča sa Capablancom, on nije na najbolji način odigrao to i ovaj, izgubio partiju. Mogu je da ovaj, odigra mnogo bolje. I svet je onako bio pun strahopoštovanja prema Capablanci i ovaj, to njegovo otvaranje je gurnuto u stranu i proglašeno za nešto polukorektno. Ja sam sada imao utisak da u mene živi ovaj, Frank Marshall i da hoće kroz mene da istira to svoje istine. Pa ja sam, znao sam 12 sati da radim na građevini, to je težak posao. I da iza toga još 3 dana, još 3 sata ovaj, radim, pomenam te figure, grozničavo razmišljam. Desi mi se odim na godišnji odmor i ovaj, 15 dana, od 15 dana ovaj, ja 3 sata spavam, siđem dole, u tazbine sam bio, siđem dole da prozborim neku, da porazgovaram, da ručam, da oručam, i ja vratim se i radim na tome. Znači, čitav godišnji odmor sam ovaj, proveo. Frank Marshall iz mene istirao ovaj, maksimum. I ovaj, i uspio da istirao to. Na isti način mi možemo privući u svoj život ovaj, neke ljude. Ovaj, znači, ne moramo mi proživjeti te živote. Jednostavno kao da neka utaka USB u nas i ovaj, odjedno su tu podaci. Na taj način, ja mislim da postoje informacije o nekim prethodnim životima. Ja sad nemam te informacije. Potpuno se čista, mislim, ali nema čega da se sećam iz tih prethodnih života. Da je bilo ranije, pre 94. godine, bilo bi moglo, vjerojatno bi bilo bure. Čini možda uzimamo nešto iz te Akaša hronike, tog univerzalnog zapisa, i to mnogi pominju. Da li vi znate možda šta bi zapravo bilo taj zapis Akaše? Šta se tu može naći, kako se prikače? Zapis Akaše, rekao sam, to je isto što je apsolutna svijest, isto što je duh. Mreža mikrotalasnih oscilacija. Znači, oni, svi podaci su u mikrotalasnoj formi, sve prisutni. Ovdje imamo, ovaj, svemir je neispoljen, kosmos je ispoljen. Znači, u ispoljenom kosmosu ovaj, imamo ovaj, obličje u skalarnoj formi, ali u njihovoj suštini su uvijek mikrotalasi. Sve što se dogodi na kraju onog kosmosa, ovaj, istovremeno se događa i nama. Sve od mikrotalasa. Mikrotalasi svi, ovaj, su ovaj, trenutno prenose informacije. Je li to shvatljivo? Da, da. to je možda slično je teoriji o univerzumu kao hologramu. Elon Musk je rekao da je zapravo šansa da ne živimo u nekom hologramskom univerzumu skoro ne postojeći. Mislim, on je naučnik, ali vizionar. Možete nam objasniti taj princip univerzuma kao hologram? Šta je zapravo kosmos hologram? Jeste hologram. Šta to znači? Hologram znači da, ovaj, da se u svakom deliću nalazi informacija o čitoj celini. Recimo, ovaj, u medicini je otkriveno da svaka ćelija ima u sebi informacije o čitavom biću. Žive informacije o čitavom biću. Ona jeste čitavo biće. I od jedne ćelije se u određenim, pod određenim ustanovima može napraviti niz reprodukcija ovaj, jednog bića tog. To je otkriveno na konkretnom primjeru. Ali svaki atom je također ovaj, sadrži u sebi sve informacije. Ne samo atom, nego taj međuprostor, da tako kažemo. Sam prostor kontinuuma je ovaj, nabijen svim mogućim informacijama. I on radi u mikrotalasnoj formi. E sad, kako mi dolazimo do... Kako ja dolazim do znanja? Ovaj, iza kaša. Svako od nas dolazi. Znači, ono, na što se koncentrišemo, ovaj, to zavibrira rezonantno i poprimi skalarnu formu. Naš um razmišlja ovaj,
u skalarnoj ravni. Znači, ono što je skalarno, to nam, se, to nam osvane u umu. Mene kad sam interesili neke detalje, sad bio sam na računaru stalno i surfao, pa naiđe na nešto da mi nije jasno, onda ja ponavljam to u sebi, pokušavam da stvorim sliku i automatski proradi ono YouTube, sad ono i od gore, koji mi počne slati informacije. I kad zavibrira rezonantno, znači sve što ikada neko pomisli, tu se sve misli oko nas. Ko je ikada pomislio na tu temu nešto, to se sve slije kod mene. Talasi su okolo svoje. Da. Ja samo recimo probudim se u sred noći i u meni gotove rečenice. Mnogo sam tekstova napisao tako što ustanem. I osjećam da je tekst na meni sjedio, krenem da kucam i recimo iskucam 2-3 stranice baš na formata. To ja mislim da može svako. Ali ne može svako, jer ne čuje svako. Od galame. Znači, podsvesni um diže galamu. Ja sam utišao podsvesni um i sad mogu da Znači, kaša bi zapravo bilo samo ti talasi koji su svuda oko nas i mi samo... Ne samo da su svuda oko nas, nego ti talasi su stvorili atome, molekule i ne znam šta. Stvorili su i naše telo. Ajde da razlučimo samo šta je to, ko smo mi. Kakve odnose između naših misli i našeg tela? Recite. Naše telo, to su naše misli u zgusnutom stanju. Postoje tri, moja knjiga nosi nazivno tri agregatna stanja da imam. Znači, jedno agregatno stanje nazivam stanje mikrotalasnog oscilovanja, stanje apsolutne svesti ili kaše. Kad bi to mogli da poredimo sa nečim u prirodi, to je kao vodena para. Jedno agregatno stanje. Onda, rezonancijom dolazi do zgušnjavanja vibracija i dolazi do individualizacije. Znači, apsolutna svet se individualizuje. Odjednom se stvori individualan izvor skalarnih talasa. Skalarni talas je instrument individualne svesti. A mikrotalas je instrument apsolutne svesti. Kad se taj skalarni talas borbom talasa i kontratalasa uvrtloži, mi onda dobijemo nešto što se zove materija. Pod znacima navode materija. Takav je odnos. Znači, vodena para se kondenzuje u kapljice i kasnije kristališe u led. Apsolutna svest se kondenzuje u individualne svesti i kristališe u fizička tela. Iz tih razloga mi možemo svojim mislima da isceljujemo svoje telo, zato što mi jesmo isto što i telo. Onog momenta kad smo zatarvali svoje misle, mi smo zatarvali svoje telo. I mnogi ljudi su oboleli zato što su zatrvali telo otrovnim mislima. To je uzrok. Ovde sad već govorimo o nastanku bolesti. Možete malo to više pojasniti. Znamo danas u medicini je prihvatljivo da 90% bolesti nastaju u psihosomatskog uzroka. Da li je to to? Sad ne znam šta bi to značilo psihosomatskog uzroka. Pa eto, razmišljamo loše, depresivni smo, anksiozni. Pa jeste. I onda mi poprimamo tu vibraciju i eto, razbolimo se. Pa slažem se, ajde. Jeste tako. Pitanje je samo kako mi možemo da se odupremo tome. Kako? Pa, ja sam rekao, iskusio sam to. Dok nisam sklonio, da tako kažem, uticaj podsvesnog uma, kakav jeste, ja nisam mogao da ga izbegnem. Ja sam i takako bio pametan. Recimo, saberem sve i danas kažem, stvari stoje tako i tako, danas sam pozitivan, ne smijem ulaziti u to što je ponuđeno. Međutim, ja se sutradan probudim, te vibracije su nadvladale, to moje trenutno lepo razmišljenje. Ja ulazim u to sve, nemoćan da sam oduprem. Ta svest mi kaže, ma uđi, sad je pravi trenutak, ti ćeš to, ne znam, ovako, onako, rešiti sve. Sve će to biti u redu. Religije takođe pominju duhovni svet. Da li on ima neko mesto u realnoj fizici? Te neki viši svetovi, carsko nebestvo? Pa sve je duhovni svet. Mi smo samo malo zgusnuti deo tog duhovnog sveta. Jedin čvrsti svet koji postoji je taj čvrsti kontinuum. Ovo je sve duh. Ovo čaša je duh. Ali postoji manje čvrsti svet. To jest, možda malo više duhovni, malo više ređi i tako dalje. Pa nešto najduhovnije je apsolutna svest.
Sad individualna svest je nevidljiva nama i to je ajde isto svet, duhovan svet, da tako kažem. A materiju vidimo i možemo da je opipamo, iskusimo čulima, pa nju nazivamo neduhovne, međutim, ona je isto duh. U stvari, sve je metafizika. Fizika je, kontinuum je fizika, a ovaj, svo oblična materija jeste metafizika. Mi svojim umom možemo da pomeramo čaše, flaše i ne znam, da menjamo strukturu, ovaj, to su radili mnogi. Ovaj. A kako gledate na smrt? Da li to uopšte postoji u kom obliku? Pa, postoji samo i doživlje smrti. To je kao da glumimo negde u pozorištu i sad kažemo, ja sad, baš da vidimo kako smrt izgleda i odglumimo je, ovaj, neko nas upuca i nema prekida ovaj, života. Svest putuje dalje, ali tako? Ne, on ide da putuje, sve prisutna je. Naša svest je sve prisutna. Mi smo, ovaj, naša svest ispunjava čitav svemir. Na samo jednom malom deliću ona je zgusnata. Zgusnula se u individualni um i u telo. Samo to je razlika. I nakon završetka te epizode, taj mali čvorić se samo ponovo ovaj, razreši i ovaj, ponovo smo ono što jesmo. Prošto sam jednu priču koja je vrlo zanimljiva i vrlo teško za shvatiti. Da. Ide ovako, ako bi ja sad ubio čoveka, i došao je pitao vas, koja mi je, šta će desiti sa mnom, koja je moja karma zbog toga što sam ja ubio tog čoveka. Sad, taj mudrac kaže, ubio si sebe. Da. Nemaš nikakva karma, nije potrebno ništa, ti si jednostavno u isto vreme uradio i primio nazad jer si učinio zlo i primio si ga u isto vreme. To je istina. To je istina, zato što mi je jedno. Često pominje to, zato što je najlakše se shvatiti. Dve kapljice ovaj, nama samo izgledaju, ovaj, samo su na izgled ovaj, razdvojene. Prostor između njih takođe zasićen vlagom. Znači, samo se negde razredilo, negde zgusnulo. Ali sve je jedno. Mi jesmo vodena para, mi jesmo apsolutna svest. To je naš stvarni identitet. Često se kaže, ovaj, ajde naročito u istočnoj filozofiji i ovaj, u New Age, ovaj, ti nisi tvoje telo, ti nisi tvoj um. To je protivno i da je sve jedno. Jer ja jesam i svoj um i svoje telo, nisam samo to. Ja sam i nemanjen um i ovaj sto, sve sam ja. Posmatrajući sebe ovaj, kao ovaj, nešto što je prethodilo ovom obličju. Mi sad imamo i individualizovane svesti. Znači, ništa nije odvojeno. Privremeno se ta svest koja ja jesam i koja Nemanja jeste, ovaj, individualizovala i sad malo smo zaboravili do čega je došlo i da bi mogli da uverljivo da odglumimo ovaj, svoju ulogu. Da. E. I zašto živimo? Šta je uopšte svrha svega toga? Te glume? Pa da bi nešto imalo svrhu, mora postojati početak i kraj, mora postojati cilj. Po meni život, ovaj, ne može imati neku konačnu svrhu da ja treba nešto da uradim, Bog zna šta se. Ovaj. Moja svrha jeste da iskusim. I ja to radim. Znači, ne mogu da pogrešim. Biram šta ću iskusiti i to iskusim. I ako mi se ne dopada, ja mogu da menjam. Ja sam, recimo, ovaj, postao jedna ličnost od kad sam se prepustio automatskom pilotu. Ali ja to mogu da prekinem kad god ja imam slobodnu volju. Recimo, čitam knjigu Secret i sad kažem, pa što sad ja ne bi ovaj postao milioner ili milijarder? I sad krenem da vizualiziram da sam milijarder, ne znam šta je. To bi značilo kao da sam se u avionu priključio na automatskog pilota i onda krenuo da babram po instrumentima. Pokvario bih onaj program, a uletio bih u neki drugi program. Ali zato da bih iskusio. Jer svrha svega je da se iskusi. Mislim, mi ne možemo ništa uneti u sebe. Ovaj. Da li postoje neki konačan cilj te igre? Ne govorimo na individualnom nivou, govorimo na nivou apsolutne svesti Boga. Šta on želi? Pa ne može postaviti konačan cilj zato što je igra beskonačna. Ajde kažemo, cilj nam je da uživamo u životu. Evo, ja sam do 40. godine živeo, bilo je tu i uspeha, i ljubavi,
i pažnje i svega, i mogu reći da, ne mogu reći da sam nezadovoljen. Kad vratim filmu nazad, srećam se baš to što me je dovelo do propasti, sam najviše zavoleo. Znači da nisam potpuno propao i ne bi iskusio ovaj drugi deo života. Ja danas nemam nijednog neprijatelja, nijednu neprijatnu uspomenu. Nemam kome šta da oprostim. Ja sam jednostavno zavoleo sve te ljudi koji su me prevarili, podmetnuli mi klipove, koji su me doveli do... Govorimo o vama, šta je s, na primjer, porodicom vaše majke, koji ste rekli da je prošlo i sito i rešto. Da li oni mogu reći da su zadovoljni svojim životom? Oni koji su stradali, oni koji su se namučili. Ona nije iskusila isto što ja. Ja ne mogu da sudim po tome šta mi ona treba i šta. Ne mogu da se nađem u njenoj koži. Ona je bukvalno... Zašto bi neko htio iskusiti tako nešto? Pa nije ona namjerno iskusila. Isto je zavukla ruku u podsvjesni um. Izvukla neku ružnoću. Rođena je u porodici, recimo otac je bio alkoholičar, kad je došlo ratno vreme, on ih je ostavio i majku sa četvoro dece, nezaposlen je ostavio samo da se snalazi. Mislim, to šta su preživljavali, to je nezamislivo. A zašto bi neko birao takvo iskustvo? A ona na kraju krajeva možda nije ni birala. Rodila se tu. Nije birala. Nije birala. Pa nija ne bi birao. Da mi se nije desila potpuno propast u 40. Da ja nisam imao silnu želju da promenim nešto u svom životu. Ja sam neodbranjivo znao. Ako ne promenim, ja sam gotov. Meni sad samo fali da dobijem infarkt ili tako nešto. Ili da završim život, ne znam nija kako. Mene je ta muka naterala da razmišljam o tome da treba se menjam. Evo, ona nije to iskusila i nije mogla se promeniti, nije mogla se otrgnuti tome. Jedna patnja znači produbljavanje patnje, vraćaju se mnogostručeno energije patnje. To je možda malo nepravedno. Pa jeste, mislim sa naše tačke gledešte jeste. Ali svakome je data mogućnost. Ne znam. Dobro, mogli bismo se malo vratiti na fiziku, jer ima to još par nekih pitanja koje su, da kažem, ostale nedorečeno. Šta je sa crnim rupama? Šta su crne rupe? Pa crne rupe su mesta jezgra. Eto, naša galaksija ima svoju orbitu i ima svoje jezgro. Znači, ta energija svih nebeskih tela unutar jedne galaksije se, da tako kažem, odbija od okolnog prostora, stvaraju se kontratalas i ono završava u središtu. Tu je fokus ogromne energije. Tu se stvara nova materija. Zar crna rupa ne usisava? Ne. Ne, tamo se stvara materija. Ima nekoliko snimaka gde se vidi kao to što nazivamo crnom rupom. Nije crno, znaš što plamti od... i vidi se komadić nečega, vidio sam tu fotografiju. I sad je to protumačeno kao da je crna rupa uvlači to. Međutim, ja znam da je u stvari obrnuto, da je to što zove crna rupa bljucnula u stvari tu zvezdicu ili šta je. Evo, recimo, crna rupa je onda i zemljena jezgra. I mi imamo crnu rupu onda u središtu. Mi isto imamo svoje energetsko telo koje je sferoidno koje je veličine 3-4 hiljade metara. Ima neke knjigama, zabeležio pa sam ja to prepisao. Sva energija koju mi ispoljavamo, dolazite do te orbite i u vidu kontratalasa nam se vraća u mnogostručeno. I ta energija, taj višak energije, tera naše srce da radi, pulsira... ćelije da proizvode, žlezde, pluća da dišu, kosa da raste, zubi, nokti. Znači, sva ta energija služi tome. Galaksija je živo biće i ona ima svoje jezgro. Ta energija na neki način drži raspored u galaksije. Energija jezgra gura od sebe, a energija kontratalasa gura ka jezgru. I onda se... A crna rupa zapravo gura? Nema crne rupe. To je jezgro.
Pa jezgru, ali nema usisavanja. Crna rupa je sinonim za nešto što... Ne postoji. Što jede materiju. I što a to ne postoji. Pa to ne postoji. Znači, bilo bi pitanje gdje ta materija pa ide. Molim? Bilo bi onda pitanje gdje ide ta materija koju je crna rupa pojela. Materija pa šta je materija? Materija nije nešto mrtvo. Pa mi razmišljam sad kako će da istruli negdje. Materija je isto jedan sklop talasa i kontratalasa i ovaj... Jednostavno se... materija se vraća u stanje nematerije tako što se skalarni talasi raziđu ponovo na jedinične mikrotalase. Znači, skalarni talasi služe samo da istaraju, da tako kažem, taj evolutivni ciklus. Oni su programirane, pa svaki element periodnog sistema ima svoje vrijeme raspadanja, tako? Eto, to je sve je oročeno. Kako biste objasnili radioaktivnost? Zračenje, što sad? Izvor zračenja, ali nešto posebno, šta bi mogu objašnjavati? Raspod, šta? Zračenje energije. Za mene je zračenje sve. I čaše zrače, i nemanje zrače, i zidovi zrače, i sve. A šta je sa zvaničnom fizikom? Sve ovo što vi govorite, da kažem, u suprotnosti sa njom. Da li fizika zvanična namjerno zaglupljuje narod ili jednostavno ne znaju? Teško sad dati neki decidan odgovor. Po meni je logično da ljudi koji se bave naukom imaju duboku svijest o tome ako nađe nešto vredno, da se to nije baš dobro natacni dati svojim nekim potencijalnim protivnicima, recimo svijet je podijeljen na blokove. Ako neko u Rusiji otkrije nešto što je vredno i što može da se iskoristi, on to sigurno neće sad izneti na tržište znanja da ga mi potapšemo po ramenu. Znači, znanje je moć, prirodno je očekivati da se znanje krije. Teorije su da vlade sveta imaju tehnologiju koje po 20, 30, 40 godina napred ispred civilne. Šta misli, da li je to tačno? Da li tamo neke vlade Amerike, Rusije imaju možda besplatnu energiju ili neke letelice na antigravitaciju ili šta god? Ne mogu znati to, a moguće. Moguće. Da li je moguće napraviti možda letići tanjir? Pa ja mislim da je jednostavnije napraviti letići tanjir nego automobil. Zašto je to tako? Pa da. Zašto? Principi su jednostavniji. Mislim, nisam napravio leteći tanjer, ali koristimo energiju koja postoji. Ne moramo ništa da vadimo iz zemlje, ne znam šta, koristimo energiju, skalarni talas i To je. Vi ste također napisali da je istorija ljudi istorija ludila. Zašto tako? To možda bude na to pitanje za kraj. Pa jeste. Istorija ludila zato što je to istorija ropstva. Kako ropstvo je? Istorija ropstva ne drugim narodima, nego istorija ropstva svom podsvesnom umu. Zato što, vidite, u podsvesnom umu se nalazi sve strahote, ratne strahote. Tako? Da, da. Svi naši preci su prošli kroz to. Sve to tu vibrira. I onda jednom postoje neki mehanizmi, znači to što postoji već kao neki film koji je gotov, ali negdje gurnut u ćošak, odjednom se to samo aktivira. I odjednom isti taj strah koji je postojao za vrijeme onih ratova pojavi se u ljudima, sad ja ne mogu to da objasnite. Isti strah primora ljude da juriše na druge ljude da bi došli do mira putem ratovanja. I to je ludilo koje traje. Ja mislim, kad bi se ljudi oslobodili te vezanosti za prošlost, i naša prošlost nije ni malo svetla, koliko na budućnost. U našoj civilizaciji je negdje oko 14.500 ratova, strašnih ratova bilo, oko čega, zašto. Pljačkaških, osvajačkih, nemam pojma. Ja mislim da to se ludilo ciklično ponavlja, baš zato što mi upadnemo u to stanje svijesti koje nas je držalo za vreme onih ratova. Sve patnje su u nama. Pitanje je samo šta ćemo mi od toga probuditi. A dok postoji podsvesni um kao aktivan, mi možemo se za to uhvatiti. Recimo, neka šira porodica moje majke, ona je sva stradala u Drugom svjetskom ratu. Skoro svi. To je, sećam se nešto,
da li Glinska crkva ili ovaj... Ja da se nisam odvojio od toga, ko zna, možda bih opet ušao u neku patnju. Imao sam ja period života gde sam bio melaholičan i to je trajalo mesecima i godinama. Ja nisam mogao to da objasnim. Bilo je period kad sam bio četolog i ovaj, pričinjalo ima napad da izgovorim dobar dan, neka me da kaže. A onda je opet bilo period kad sam pričao kao navijen i ovaj, družio se neverovatno. I... Sve sam ja kupio. Odatle. Šta nas čeka u budućnosti? Što god odaberemo. Znači još nije zapis. Budućnost postoji, ali nije određena. Ajde, da tako kažemo. U odnosu na sadašnje stanje naše svesti, postoji scenario šta će se desiti u budućnosti. Ali tog momenta kad mi promenimo svoju svest, samo jedan čovjek kad promenio svoju svest, promenila se i svest u cilima, automatski se i pomera ta slika u budućnosti. Znači, nije sad ovo neki scenario koji je zapisan, to sad mora se desiti. Recimo da mi znamo za taj scenario. Mi ga lako možemo izmeniti promenom svoje svesti. Znači, takva vrsta budućnosti ne postoji. Koja je takva pa je takva, bez obzira šta mi je mislili i kako se ponašali. Miodraže, hvala vam puno na vašem gostovanju i na mudrosti. Hvala i vama. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Hvala svima koji vjerno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije.